Kada razmišljamo o nasilju ili zlostavljanju, po automatizmu imamo sliku o ženi žrtvi i muškarcu zlostavljaču. Retko zamišljamo mušku žrtvu, ali podaci Centra za socijalni rad u Zaječaru pokazuju drugačiju statistiku. U 2023. godini evidentirano je 510 prijava nasilja u porodici, od čega je 104 muškaraca žrtava bilo psihičkog ili fizičkog zlostavljanja. Pa evo, prema podacima, u 2023. godini je bilo ukupno 510 prijava za nasilje u porodici, od toga 323 odrasle osobe su evidentirane kao žrtve, među njima 91 muškarac. A ove godine, evo do sada, je bilo 107 prijava i od toga 23 muškarca. Tako da muškarci prijavljuju nasilje. A sada, koliko je ova brojka, da kažem, realna ili ne, to već mi sad ne možemo sa sigurnošću da tvrdimo. Mi ovde radimo samo sa onim osobama koje su nasilje već prijavile, znači koje su evidentirane kao žrtve i koje su se obratile institucijama. Znači ima i oblika fizičkog i oblika psihičkog nasilja. I to ne samo u partnerskoj relaciji, znači ne samo od strane žena prema muškarcima, već to često budu i članovi porodice, roditelji, deca, čak i unuci koji su počinioci. Iz Centra za socijalni rad kažu i da ova porazna statistika vrlo upitna, jer je teško doći do tačnih podataka koliko je muškaraca pretrpelo ili trpi neki oblik nasilja. Razloge za to nalaze u patrijarhalnom vaspitanju. Pa eto, kao što sam rekla, znači mi ne možemo sa sigurnošću da tvrdimo da li i koliko je taj broj muškaraca koji ne prijavljuju nasilje. Ali verovatno je da jedan deo muške populacije trpi, a ne prijavljuje nasilje. Sad razlozi za to mogu biti različiti. Možemo samo sada da razmatramo šta bi to moglo da bude i da pretpostavljamo. Neko naše mišljenje je da je to verovatno negde kulturološki fenomen. Znači, mi živimo u patrijarhalnom društvu gde se dečaci od malena uče tome da ne pokazuju tugu, strah, da nije dozvoljeno da plaču, da im nije dozvoljeno da pokažu da su povređeni, da su ranjivi, jer bi samim tim bili okarakterisani kao slabići. E, takva deca odrastaju, izrastaju u stvari u muškarce, koje onda sramota i da priznaju kada trpe nešto, a još manje da prijave tako nešto kao što je nasilje u porodici. Nasilje u porodici i rodno zasnovano nasilje se mogu zaustaviti, naglašava sagovornica. Potrebno je izaći iz tabu zone i svaki vid nasilja prijaviti. Danas se o temi nasilja često govori. Prema većini zvaničnih istraživanja, većina počinilaca fizičkog nasilja čine muškarci. Ali da i muškarci mogu da budu žrtve, i to najčešće psihičkog ili finansijskog nasilja, o tome se manje govori. Mi danas upravo govorimo o tome. Tako je. Naša današnja tema je i muškarci su žrtve. Naši gosti na ovu temu su Dušan Trifunović iz Muške sigurnosti i Sigurnost za sve. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Također sa nama je advokat Slavka Babić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala. U studiju sa nama je i Vera Totić, Udruženje samohranih roditelja. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. I sa nama u studiju je Dalibor Zec, samohrani otac i osoba koja na neki način je pretrpela i dalje trpi neku vrstu nasilja. Dobar dan, Dalibor, i dobro nam došli. Za početak, gospodine Trifunoviću, koliko se često muškarci obraćaju vama, vašem udruženju, za pomoć? Da li je to i dalje sramota u Srbiji? Pa, ja sam prvi koji je smogao snage da proguta ličnu sramotu i da kaže da ja imam problem. Svi su me ismevali, pokazivali prstom širom Srbije. Ti isti koji su to radili iz institucija sistema su posle došli u svoje probleme i najveći borac za pravo muškaraca su u stvari žene. Majke, sestre, neko ko ih razume, prijatelj, prijateljica i tako dalje. Čućete tokom emisije poražavajuće podatke koliko je nasilje nad muškarcima u Srbiji. Dijaloga nema. Mi smo u emisijama uglavnom. U kom smislu dijaloga nema? Pa nema dijaloga. Evo, ja 15 godina se bavim ovime. Imao sam samo ucene kada treba da pričam sa organizacijama koje štite prava žena. A mi štitimo i prava žena, da znate. Tako je. Mi štitimo prava porodice, dece, žena i muškaraca.
sa nama niko u studio neće da uđe, da ukrstimo mišljenja, da pozovemo na dijalog, da se smanji, prekine nasilje svih nad svima. To je cela poenta. Ovo nije utakmica koliko ko ima žrtava, šta se desilo. Ovo je društveni trenutak koji je jako loš i kritičan u Srbiji. Kada neko izgubi život, jedna žrtva ženskog pola, priča se danima, sa opravdanjima. Znači, tu se muškarac uopšte ne drži da li je istina ili nije. On je automatski i osuđen. Kada žena to isto uradi, imate pre par dana jurila ga po dvorištu, iskasapila ga, to je trajalo 2-3 sata na društvenim mrežama i nema dijaloga. Mislite da prosto nije pravedno i podjednako zastupljena priča između te dve vrste? Pa nije to da nema vas i da nema nas koji krstarimo Srbijom. Ja sam rođen u toj maloj Ćupri, živim u Beogradu, u Ćupri, u Srbiji, na Balkanu. Ovu ideju sam predstavio i u Kanadi, i u Australiji, i u Makedoniji, i u Albaniji. Nema gdje nisam. Budi se taj muški svet koji kaže dosta, nećemo tako da radimo. A što se vama konkretno dogodilo? Zbog čega ste odlučili da se bavite tim poslom? Ja sam se bavio politikom i politika se počela da se bavi sa mnom. Jer sam se pozicionirao opet kroz dijalog. Tražio sam da i pozicija i opozicija te 2005. 6. 7. sedne, kao što i sada isto pozivam. Eto, mi hoćemo da budemo neko ko je spona između, pošto ne može pozicija i opozicija da priča. Evo, mi smo nevladin sektor, ko ćemo da pričamo za iste teme. Brak, roditeljstvo, natalitet i tako dalje. Ne može u svim institucijama da sede žene da se priča o braku. Dobro, ali moramo da priznamo ipak da mnogo manje je žena zastupljena u svim državnim institucijama, to je tako. Nego, vi pitam vas, šta se vama konkretno lično dogodilo na planu? A ja ću pre nego što odgovorim da pitam vas odakle crpete te podatke. Vi a priori kažete da je to tako, da žene nisu zastupljene. Ne, to nije. Na javnim funkcijama sam mislila. Pa to nije jednostavno tačno. Pa dobro i... Ukrstit ćemo, danas je tema jako škakljiva. Ja sam postradao, ja sam politički bio jako visoko pozicioniran i onda mi se urušio deo oko porodice. Znači, išlo se i dan danas se ide na to kroz izvršenja, kroz blokade računa, kroz privođenje na Zlatibor da imam poternicu, a nemam, jer sam se drzno da dođem i da radim anketu o braku, porodici i natalitetu. I završao sam u bolnici. Ne mogu da dobijem najobičnije uverenje zašto sam priveden. Ja sam se drznuo da pričam o temama nasilja nad muškarcima, ubistva muškaraca. Čućete posle frapantne podatke koliko ima ubijenih muškaraca od strane partnerki. Znači, ali opet kažem, ovo nije utakmica. Hvala ženama da nije vas, da nije tih majki, sestara koji se javljaju. Ova tema bi verovatno bila tako. Gospodine Trifuniću, da li se to povećava iz godine u godinu ili da su muškarci žrtve nasilja? Ja ne bih pričao ništa što MUP nije izdao kao svoje saopštenje. Pričat ćemo kasnije o tim statističkim podacima, ali vaše viđenje... Poražavajuće, strašno. Meni dnevno zvoni telefon, ali mi smo jedna organizacija koja se izdržava. Mi radimo i živimo od svojih redovnih posla o kojima se bavimo. Ja se izvinjavam svima koji su nas zvali, mi ne možemo da primimo toliki broj poziva. Tražili smo SOS telefone kada dođe do konflikta. Tražili smo od državnih organa, sem, moram da kažem, Ministarstvo unutrašnjih poslova, nijedna druga institucija ne želi dijalog, saradnju upravo na ovu temu. Kad kažete SOS telefon, postoje sigurne kuće za žene. Da li? I čuli smo da postoje sigurne kuće za muškarce, je li tako? Postoji. Sa osnovnom idejom, mi smo imali i smeštaj. Sada to ne možemo da finansiramo. A sa druge strane, ogromna sredstva bez kontrole idu upravo na drugu stranu. I treba da postoje sigurne ženske kuće. A treba da postoje i ovde. Imao sam pre par dana čovjek iz Batočine. Nemam gde da ga smestim. A zašto je došao? Zato što ima problem sa suprugom. Jedno od dece je prijavilo suicid u školi i on nema čovjek gde, izbačen je fizički. Znači, to je strašno sa prijavama koje su lažne, bez osnova i tako dalje. Gospođo Babić, ja sam vas htjela da pitam zbog čega se muškarci kada prijavljuju žrtve nasilja i traže advokate, zbog čega se, šta kažu, zbog čega su imali nasilje u porodici. Šta je to? Da li je to psihičko najviše ili fizičko ili ipak možda finansijsko? Finansijsko i psihičko, da kažem verbalno, uvrede, pretnje, ucene.
u tom smislu, da kažem, najviše žene su učinioci krivičnog dela nasilja u porodici, ali pošto mi živimo u tom nekom patrijarhalnom društvu još uvek, sramota je muškarce da prijavi. Jer prijava prvo se podnosi policiji. Policajac vas saslušava i onda vi već osetite kod njih taj neki stav prema vama, pa dobro, to je žena, nije to tako strašno, to u svakom braku postoji itd. Ali šta je bitno kod tog nasilja psihičkog? Da postoji kontinuitet. Niste vi sad zbog jedne svađe ili zbog jedne uvrede otišli u policiju ili u tužiloštvo ili kod advokata da podnesete krivičnu prijavu. Znači, trpite jedan određeni period i onda vidite da je to kulminiralo, znači da dolazi do nekog zasićenja, da vi u stvari shvatate, u stvari najbitnije je da priznate sebi da ste žrtva, pa onda okolini. A to je za muškarca, ja mislim, najteže. Dakle, i imaju ucene preko dece. To vrlo često. Imate jednu sudsku odluku, dakle, koja se ne sprovodi. Ili se sprovodi onako kako bivša žena, majka te dece, kaže kako je njeno raspoloženje i vi onda idete kod advokata, idete kod tužioca za oduzimanje deteta jer se ne postupa po pravosnažnoj odluci, ali to sve traje. Idete u postupak izvršenja, dovodite u situaciju i sebe i vašu decu da vam treća lica predaju decu. I to je opet, da kažem, vid ucene, pritiska i nasilja nad muškarcima. A čuli ste što kaže gospodin Trifunović? Nešto pre emisije govorili smo, malo smo pričali o temi, rekli ste da su žene ipak mnogo češće žrtve nasilja. Mnogo češće žrtve fizičkog nasilja. Fizičkog nasilja, dok za psihičko i verbalno mislim da je tu negde podjednako. S tim što muškarci ređe prijavljaju. Ređe prijavljaju. Kako da se ne složimo, a da kažemo, od 2014. 114 muškaraca je ubijeno od svojih partnerki. Izveštaj MUP-a. A koliko je žena ubijena? Ovde nema priče da li jeste, da li nije. Broj krivičnih dela raste od 2014. u toj godini 900, a onda ide na 9000. Krivičnih dela žena prema muškarcima? Tako je. Ovde se ne radi, radi se jednim delom o oslobađanju da se muškarac prijavi i da kaže da, ja imam problem, ali se radi o učestalom napadu, omalovažavanjem, vređanjem i onda se desi ubijen, raskomadan, zakopan kod Požareca, zazidan u zidu u Beogradu. Znači, sve monstruozno. Ali opet se vraćamo. Ja ću danas da ponovim 100 puta. Poziv na dijalog. Samo dijalog rešava i među partnerima. Složit ćete se da je veoma teško ženi da uradi sve te neke delatnosti koje ste naveli, da sazida i tako dalje. Znači, tu prosto... Ali se prosto desilo. Mislite da je sama žena to uradila sve? Ne, ja ne mislim. Ja samo znam izveštaj MUP-a. Uz pomoć drugog muškarca ili uz pomoć drugog... Pa, to sam tela da kažem, ali nisam tela... E, sad moram i to da kažem. Znate, žena kad je ubijena, jedna pa je mnogo, ne 10 ili 100, nisu sve muškarci. Ovdje se medijski kaže da su muškarci. Ne, majka ubija ćerku, ćerka majku, sestra sestru. Znači, ovo je poziv da su muškarci, pogotovo u Srbiji, neko je donao kliše sa strane. I rekao je da, vi ste ti takvi i vi u svijetu morate da budete obeleženi. Ja ne želim da budem obeležen. Imam 4 ženska deteta, 3 unuke za sada i ja ne želim da budem ni ja, niti muškarci obeleženi, a ni Srbi ceo narod. A sada ćemo pogledati jedan prilog pod nazivom Ili papučar ili žrtva. Šta se vama dogodilo? Ispričajte nam ukratko kako je došlo da ste vi žrtva nasilja. Pa tako reći da, ali šta? Da li niste prepoznali to nasilje možda ranije? Pa nasilje je svuda oko nas, svaki dan sve više i na to da li možemo da utičemo, možemo da izbegnemo na neki način koliko je to moguće do nas, da ne upadamo u to, ali je neizbežno svakako. I što se tiče mene, meni je bolje da nisam došao ovde u vašu emisiju i da ovo što ću reći da nije istina, ali je nažalost tako. I šta, ja sam imao tu situaciju sa partnerkom, eto tako da... Dolazilo je često zbog njene agresije, zbog njenog neraspoloženja, zbog svega toga. Dalibore, vi niste bili u braku? Ne. Pa mnogi, eto, tako žive, da. Samo da naši gledalci razumeju. I šta, znači, to je, ajde, bit će bolje, nikako.
ne treba ni govoriti sebi, niti je to tako, niti će ikad biti. Kako je tako? A da li su problemi nastali pre nego što je dete došlo? To je sve bilo mirnije. Ajde, nije se toliko ispoljavalo i to. Kad je dete došlo, to je znači, ajde, manje više ja mogu da podnesem sve i svašta i podnosim i sve. Ali kad tom biću malom, to moraš da imaš posebnu pažnju, posebnu priklonost. Znači, ne možeš ti tek tako da vršiš bilo šta nelagodno da dete osjeti da mu prenosiš to. Znači, to se ne dopušta ni da to se uopšte bude tako. Dolazilo je do raznih stvari i iskaliralo je to tako da je ona uvek se žalila, uvek je bilo nešto nije po volji, mora se šminka ujutru, mora da pije kafu, znači to je sve bezvezno. Znači ti moraš da gledaš svoje dete, tu gde si, higijena, čistoća, urednost, tačno sve, da dete vide da si ti za primer, da služiš za primer da mu neko bude. A ne ono, baš me briga, idem u kafić, idem u grad, idem da se nađem, ono, kako je, tako je. A ko je čuvao dete u tom vremenu dok je ona išla? Ona, ona je, znači, žena je tu bila do godinu dana, ona ima pravo na dete i ako je najgora, dete do godinu dana po zakonu pripada majci. Posle godinu dana, ona, ako je neadekvatna, to se preduzimaju mere koje su se u ovom primjeru preduzele. I eto, ja sam bio, što kaže, spašen po tome da supruga ode i ostavi dete i mene, jer to je značilo je više gde je ona boravila ranije nego da ima kuću, porodicu, krov nad glavom i to sve da funkcioniše. Rekao, pa što si nezadovoljna što radi frižider, što imamo struju, toplu vodu, što u Srbiji, eto, tako kako je, nemaju neki. Ne, boli me, nisam naspavana, ne. Znači, nema. Dete, kad treba se presvuče, ono treba se presvuče. Ako kad ga presvučeš, ako se ukaki, ne trkaješ, pa sad sam te presvukla. Znači, da dete dobija traumu, fraz, da ne smije ni da vrši nuždu, što je neophodno i što je zdravo. I ona je mene prvo prijavila za nasilje koje je ona izazvala. Ona je vas prvo prijavila? Tako je, za nasilje koje je ona izazvala. A kako ja, mislite izazvala? Šta izazvala time što je trudna došla u pola tri noću, ja lego da spavam, ostaje vrata otključena, da uđe, da legne, da sve bude u redu. Ona je ušla tako gde je bila za predslavu, je to bilo, da pomogne, tamo su neke ispale čarke, došla je ono puna dima, šta je pila, nemam pojma, ja lego da spavam. Mene je probudio taj dim, ona ispred mene s onom obućom s polja, tu gde je tepih da se ulazi u kreve da se leže. Valjda se izuješ, valjda se skineš. Rekao, molim te, skini se, gušiš me, daviš me, jer ja inače mi smeta i dim i vlaga tu gde sam živeo i šta je sve bilo. I ništa ona ne reaguje. 15 puta, 16 put, molim te, skini, ostaje to da se vetri ili šta, ne vredi. Onda sam ustao ja da je to skidam i onda je ispala čarka, u pola tri noći ona urliče, pravi dramu, haos, tu komšije spavaju, mir. Ja sam tu. Da vas je tužila, znači, za fizički kontakt, da ste je udarili, pretpostavljam. A ne, ujutru, ajde, da, pošto smo na televiziji, bilo sve u redu. I ona je otišla na tu slavu, rekao, nemoj ići na slavu. Ona je se fizički u tom našem komešanju povredila i rasekla. Onda je ona mene šutnula nogom u stomak, tako trudna. Još kaže, napadaš me trudnu, a ti dolaziš u pola tri trudna, u dimu, pije, mislim, ono, užas Boži, kako držiš trudnoću. Znači, žena mora u trudnoći da pazi na sebe i muž da je tu i nema tu usisavanje muž, žena, to sve. I muškarci su samostalni, ne treba im žena, muškarci bolje čuvaju decu i bolji su muževi i očevi i sve i požrtvovaniji. Žene su tu samo da iniciraju, provociraju, da im nešto ne godi. Ko će mu goditi? Dalibore, vi to generalno govorite ili vaš slučaj? Ne, ja nikoga ne vređam, a nažalost je to tako, imam žensko dete. Šta je do mene, ja ću da učinim da to dete ima uslove, da bude čisto, uredno, da veže pertle, da je onda kupim. Da ima pozitivan primjer kako treba da se to... Pa svakako, svako, da, da. A ne da ja nasilu, ako dete jelo, daj da mama da još, pa neće dete, negoduje, nemoj mu raditi nešto što ne želi. Nemoj biti takav. Ne treba detetu sve
pružati, nego jednostavno se brineš, nekad je dete raspoloženo da priča, da igra se, da sve. Nekad nije raspoloženo, nekad kad je besno, hoće da spava ili mu nešto ne godi već. A izvite da se vratimo samo, znači ona je vas tužila za... Tako je, tako je. Tužila, to su joj nagovorili tamo, idi tuži ga, uzmi mu pare, uzmi kao od njega. Ja radio u restoranu kod privatnika, donosio hranu, sve na gotovo imala, ne morali da kuva, ni da ide u, kako zove, na pijacu, ništa, sve na gotovo i nezadovoljstvo. Znači, to je, ne znam. Zašto ja bi, znači, ti, tebe je Bog dao takvu kakva si, to je najbolja lepota. Ti ako se našminkaš, već kvariš svoju prirodu, a pogotovo ako ideš na plastičnu operaciju, to je još gore. Znači, ti si nezadovoljan sobom kad ideš na... Šta će tebi plastična operacija? Ti si sam po sebi najbolji za sebe. A ovo ćeš još veće ružno da napriš i kao uspećeš nešto više u životu. Toga nema. Znači, čekajte, ti sam mislim da ona odastala pare da uzme da bi išla na plastičnu operaciju? Ma ne to, nego hoće da ide u Španiju. Zašto? Pa tamo je sunčano, tamo je lepo vreme, tamo se uživa. Na odmor ili da živi? Pa, na odmor. Pa valjda je bitno, znači, da imaš osnovne stvari. A Španija, ako bude, Španija je tu, pa ne moram nići. Šta, Fruška Gora je lepša, Kej je lepša od Španije. Mislim, mi ovde, mi zapostavljamo naše stvari. To je tačno. A kako se završila ta tužba protiv vas? Je li to još uvijek kraj? Ne, pa tužba, evo, generalno je to tako. Ti upoznaš neku devojku, upoznaš se. Dovedeš je kući, ako živiš sam, mnogi žive sami. Mi mnogi su sami, imaju i kuce, mace, pa to im pruža zadovoljstvo. I šta? Ona te izazove, ti burno reaguješ, ideš u zatvor. Evo, ja kad sam radio isto u jednom lokalu... Ali vidite, gospodine Dalibor, mi moramo isto da vodimo računa o tom svojoj reakciji. Na taj način, deci, također pružamo primjer. Dakle, izazove, evo, pretpostavljam, evo, advokat, ako može nešto da prokomentariše na tu temu. Dakle, šta znači to, ona me izazove, ja burno reagujem? Onda ste vi učinili krivično delo. Ako vi krenete na nju izazov, dakle... Ne, ajde, vi mi recite sada, policajac vija kriminalca i on kaže, stoj. On neće. Kože, stoje, pucaću, on neće. I onda mora da puca, tako? Da. Ili ga pušta da beži, da krade, tako to. Ali vi niste policajac, on je ovlašćeni službeno lice. Vi ste partneri. Pa to je izgubljeno ono patrijaršalno pre. Žena nema da zucne, ali je sve obezbeđeno, sve u redu, sve pod konac, sve, ne kažem, ne. Ti ne treba da se buniš kao i ono dete, ono treba sve da ima obezbeđeno najbolje. A ne da bude dete nezadovoljno. Dete treba bude zadovoljno svojim roditeljima, sobom, svojim životom. Ali ne možete vi nekom da nametnete da li će taj neko da bude zadovoljan ili nezadovoljan? Pa ne može taj neko da ustane da kaže boli me glava, nisam se naspavao, šminkam se, pijem kafu i to mi je važno, idem u ovaj kafić. I sve preče od onoga što je redovno. Znači, mora da se složi ovako, da se operu sudovi. Vi ste odabrali nju za partnerku, ne? Mogli ste da odaberete? Vi ste to znali ranije? Pre nje sam imao još i goru, da, koja je notorni alkoholičar, koja je strani državljani. Znači, ne znate da procenite partnera, verovatno. Ne, pa dobro, dešava se. Mislim, eto, ja nekako i mi muškarci smo u bojazni da priđemo. Mi više imamo možda herce ili kao da nešto uradiš, da se kao potučeš, nego da priđeš devojci. Tako, znači, više osvajaju devojke. Nema više ono, trčim se serenade i to. Toga nema. Dobro, ali samo da taj deo, da bismo sa pravne tačke gledišta negde imali ceo okvir. Dakle, ta tužba protiv vas, to se, znači, da ste vi nju napali, šta se dogodilo? I sad na sudu pita sudinica, kaže, ajde, neću ga tužiti dalje za ništa, pošto sud je sve naklonjen ženama, ti si donji. I kaže, i pita je sudinica kao, a novčano, kaže, e, novčano hoću. A ja pitam nju, izvoli reci koliko ti treba novca da ti dam to. I onda ona kaže, razmišlja, pa ne zna, znaš, jer je ona sve bila nagovorena. Jer svaka drugarica, kad se ova koja je žena u braku i sve u redu, poveri nekoj drugarici koja nema brak, koja je nesretna zbog ove što ima brak, ova nju nagovara da ruši svoj brak. Ima i toga. Poverila se svojoj drugarici. Pa neš ići s tim drugaricama nigde. Nećeš svoje društvo imati takvo. Imaćeš dete svoje, kuću svoju, svog čoveka, svoje roditelje i pomagaćemo se. I kraj priče. A mnogi naprave dete pa daju majci da ga čuva, oni idu kao da su tinejdžeri. Nastavit ćemo vašu priču, pošto se tu još svašta nešto izdešavalo. A, možemo do sutra. Gospod, jeste, Totić. Vidim, imali ste reakcije određene na celu Daliborovu priču. Pretpostavljam da imate nešto da kažete na to. Pa imala sam reakciju. On je
50% u pravu, 50% nije u pravu, ali sam sigurno ovako kroz svoje iskustvo i životno i godinama i sve to, da ne ume da se snađe, ne ume da iskaže pravim rečima ono što hoće. Ovako kako je on ispričao, meni bar po mom mišljenju je ličio na muškarca iz 16. veka, 17. 18. veka. Da. Koji se, zna se, žena ne sme usta da otvori, on hoće ovako i kraj priče. Sve drugo nije u redu. Ja sam recimo, sad ću da pređem na drugu temu, da se nadovežem na Dušana. Meni je recimo 10 godina trebalo u radu da mediji prihvate da postoje samohrani očevi i da postoje muškarci žrtve nasilja. Odbijali su me mediji, nudila sam žive primjere. To je kao bila tabu tema, kao da je zabranjeno bilo da se uopšte priča o takvim stvarima, da postoje očevi koje, i onda su počeli da mi dolaze članovi, ljudi koji su živi primjeri i koji su želeli i hteli da idu u medije. Vaša televizija je prva televizija bila koja me je primila sa živim primjerom. Odatle smo počeli. I mislim da je to posle išlo mnogo lakše, ali nama mnogo otežava u radu, otežavaju centri za socijalni rad. Pa donekle i pravosuđe. Evo, koleginica zna, da kažem koleginica, nismo kolege, ali bavi se s tim poslovima, verovatno. Mi imamo donekle dobre zakone, ali nemamo osoblje koje će da sprovodi te zakone. Nasilje u porodici, bilo psihičko, fizičko, je krivično delo. Nedavanje izdržavanja je krivično delo, kaže zakon. Kazna za to je zatvor ili ne znam do koje cifre, novčana i šta je znam. Naši javni tužioci... Pošto tačno ta tema se nadovezuje na sledeće, samo ćemo pogledati sledeći prilog, a to je Nemac, žrtva nasilja, pa ćemo da vidimo o čemu se radi. Videli smo ovaj prilog, a nastavljamo dalje sa sledećim. Jasmina Maravić kaže, nasilje je nasilje. Dakle, kao što kaže, nasilje je nasilje. A gospodin Trifunoviću, koliko su se vama muškarci javljali baš zbog tog psihičkog nasilja? Dakle, čuli smo ovaj segment fizičkog nasilja, čuli smo, pominjali ste i ubistva i tako dalje, fizičke obračune, a to psihičko nasilje je nešto što je mnogo češće. Vrlo prosto, krećem se Srbijom, Balkanom i svakoga dana imam tribine. Ama svakoga dana ne hvatam anketni listić i da uzmem olovku papir. Slobodan razgovor na pijaci, na ulici, u autobusu. Iniciram razgovor sa ljudima. To je sve crnje. Mislio sam da sam dosegao dno dna tuđih života i priča. Svakoga dana neka nova priča me razuveri da tu nema kraja, ako se ne dozvojemo. A koji su primjeri, na primjer? Zašto se ljudi žale? Pa vidite ovako, naše istraživanje za 15 godina rada tvrdi odgovorno, ako bismo u brak ili vezu ulazili i sa papirom kako smo ušli, zašto smo se spojili i sa čime smo se spojili i radi čega smo, koji koncept, ja sa prijateljem delim apsolutno mišljenje. Mi moramo da znamo, pa tamo u Skupštini sedi neki predsjednik, predsjedavajući, i on kaže mir, mir, nema mira, ima kazne. Ne možemo samo prava. Obaveze su problem. Jer kad dođemo do obaveza, onda neću. Hoću samo prava. Dakle, mislite da žene traže samo prava, a neće da ispunjavaju obaveze, po vašem mišljenju? Baš tako. Evo, da idemo u jednu krajnost, apsolutnu krajnost, natalitet, abortus i tako dalje. Ali kako se samo ti pitaš i crpeš iz državnog budžeta za 2-3 dece? A ja? Pa ja sam inicirao to živo stvorenje. I ja se pitam. I ja hoću iz budžeta Srbije da dobijem isto privilegiju. Možda ću sa 4 žene imati 4 dece. Možda sa jednom.
Ali zašto samo žena? Pa nekako se nameće da ta žena nosila 9 mjeseci to dete u stomaku. Ali ja sam inicirao to. Ja sam pokrenuo. Ja se pitam. Ja se uopšte sada ne pitam. Znači, vi smatrate da muškarac i žena treba podjednako da dele tu dobit? U svim agencijama za rodnu ravnopravnost sede samo žene. Kakva je to, pobogu, rodna ravnopravnost? Pa gde smo mi? Gde sam ja kao predstavnik koji smogao snage u svetu prvi da kaže da mi, eto, Srbi, Balkanci imamo problem. Vi se lažete, ćutite. Sada smeju da kažu i muškarci u Švedskoj, i u Nemačkoj, i svuda. Ali ja sam, eto, imao infarkt, ja da sam preživao. I dalje imam te gobe. Svi koji imaju... A je li vas žena vaša konkretno maltretirala? Pa to je neka dugačka priča. Izašli smo, eto, ali se vraćam svake noći, mi dođe ta slika... Da sam ja negdje pogrešao, šta sam ja mogao da učinim, šta sam ja, gdje sam ja doveo. Pa pogrešan izbor, sam sam kriv. Otac mi je rekao, mora roditelje da se slušaju. Pa mora da se slušaju, nema što tako. A šta vam je otac rekao? Pa kako rekao, to nema pojma kakvi, to je familija genetski, nemaš nikakve šanse i tako. I sve što mi je rekao, sve se to desilo. Majka je imala drugi stav, ženje se, sine imaju porod. Pa kako god bude, mi ćemo... A dobro, ako možemo samo da čujemo šta vam je konkretno, da li je vršila fizičko, psihičko nasilje nad vama? Ja sam joj predsjednik opštine, ona je poželjala da ona bude predsjednik opštine. Znači, gospođa ministarka? Jeste. A to prosto nije bilo. I pravila razne drame, smicalice, trošila neumereno. I tako da ne pričamo o kriminalnim nekim radnjama. Mislim, to je... Ali neko je dao snagu. Mi pričamo ovdje među nama, ali moramo da znamo. Vera i ja smo zastupali naše članove na sudovima. I vrlo odlično smo to radili, pa su nam ukinuli pravo, pa su nam vratili pravo, pa su nam ukinuli pravo. Pa vratili, sad nam opet ukinuto to pravo. Jer mi idemo srcem, dušom i istinom. Ja se ne namećem. Mi nemamo srce i dušu. Ne, ja se ne namećem, ali mi pratimo samo jedan segment društva, odnos u porodici. Ja sam taj analitičan odnos u porodici. Nastavit ćemo razgovor, imamo jedno uključenje. Dobar dan i ko nam se javlja? Dobar dan iz Leskovca, Filipović. Dobar dan, da li imate neko pitanje za naše današnje goste? Ovako, da kažem nešto kratko, pa onda će da remiziramo ovo što ja kažem. Meni je žena umrla 15 godina i ostao sam sam, decu sam odomio, sin mi je poslanik u skupštinu, čerka je pravnica i tako je, ostao sam sam. Treba mi ženska osoba da dođe za mene. Upoznao sam jednu ženu, rekao sam joj kao čovjek, šta si radila, radila, šta sam radio, radio. Možemo li ajti da svarimo vodu, što kažu žene? Kaže, može. Da se povučeš ti u tvoju, ja u moju stranu i da se mi solidarišemo, da ti mene čuvaš, ja tebe, da proživimo ostatak života. Međutim, nakon godinu i po druženja svakodnevnog i tako dalje, gde sam ja bio finansijska žrtva, iz razloga što ona nije imala ni penziju, ni radni staž, šta se dešava? Ona je svog čoveka s koga je ranije pre mene živela, imala vezu i dalje sa njim. I ja sam došao do zaključka. Kakvog? Ulovio sam ga u njega, izlazi iz njenu kuću. I ja ga pitam šta je ovo? Ona kaže, kod meni nema niko pravo da dođe. A što si neko isključila oba telefona? I ona... Pa nije. I ja ovoj pokažem, evo ti u mom telefonu tvoj broj. Ovo tvoj broj, kaže, jeste. Pljunuo sam ga u oči, mogo sam da ovo razbijem glavu, da ga ubijem. Bilo čime. Nisam teo, pljunuo sam ga u oči, da sam ja to zaslužio, treba te sramota. I sad maje se po grad Leskovac, što kažu stare žene, ko gluva kućka, gleda da nekog prevari, da ulovi, da ga eksploatiše, da ga iskoristi finansijski, moralno, bilo kako. Ja to ne radim. Meni sad treba žena, pošto ja vam kažem. Ja sam domaćin dobar, imam dobru penziju i tako dalje. Lep sam čovek, pedantan. I što sam i preko ove... Gospodine, evo, ako smem da vas prekinem, evo, kako ste samog sebe preporučili... Nema problema. Hvala lepo na poverenje koje ste mi ukazali. Hvala vam, gospodine. Ako nas čujete i dalje, ostavite vaš broj, pa eto, možda se javi neka dama koja je čula šta vam se dogodilo, pa da vam ulepša ostatak života. Ja sam vas, gospodine... Ste li nešto prokomentarišete na ovo? Pa ne, ja da ostavim broj, a... To ćemo kasnije. Ja sam vas, gospođo Babić, htjela da pitam kako da se na sudu dokaže psihičko nasilje? Psihičko nasilje?
Pa psihičko nasilje svakako mora veštačenjem da se dokaže i nekim svedocem. Psihičko nasilje može da bude i vređanjem u prisustvu drugih lica, može da bude i putem SMS poruka, na taj način da se dokaže, ali u svakom slučaju je dovoljna izjava oštećene strane, to je sa žrtve, i veštačenje... Jel se uvažava izjava oštećenja? Uvažava se ukoliko veštačenjem se potvrdi da žrtva, to je oštećena strana, nije sklona izmišljanju događaja, takozvanim konfabulacijama, i da je ono što govori tačno i da ima to očuvano pamćenje događaja koji su se desili u prošlosti. Onda na osnovu te izjave i na osnovu nalaza i mišljenja veštaka, tužilaštvo može da podnese i optužni predlog i da, kažem, vodi taj krivični postupak do kraja radi psihičkog nasilja. Gospođo Totić, da li ste imali slučajeve da muškarci glume da su žrtve zarad nekih drugih interesa? Pošto imamo verovatno slučajeve i obrnute prirode. Iskreno rečeno nisam imala. Imala sam čak nekoliko njih koji mi nisu rekli zato što ih je bilo sramota jer su muškarci. I kažem, posle 10 godina su mi se javila dvojica tata koji su trpeli. Jedan je trpeo i fizičko i psihičko nasilje, a drugi je trpio psihičko nasilje. Jednog je ostavila partnerka sa bebom od 8 meseci. On nije znao šta da radi i sramota ga je bilo da kaže. To nam je bio posle ljubimac u udruženju od tata. Drugi je trpeo nasilje. Sudili smo se 5-6 godina sa njim. U Pančevu čovjek je živeo. Žena je jednostavno takva da kad je slušate, ju jadna žena, ovako uširen, na sudu ili u hodniku ili šta znam. Čim izađe iz suda, to je strašno. I taj postupak, mogu vam reći, sam dobila tako što sam tada sam mogla da zastupam gde su punomoćnici bili. U kom svojstvu ste vi zastupali te ljude pred sudom? Kao pravnici? U svojstvu punomoćnika. Tada su mogli zastupati ljudi koji nisu advokati. Poslovno sposobni punoletni građani. Da, ali nisu nadripisani. Nisu morali da budu advokati ili... Da, ali nisu... Ali sad mora da. Sada mora advokati. Da, ali nisu nadripisari. Mi nismo naplaćivali te usluge. Ne, nisu nadripisari, imaju su pravo da zastupaju. Mi smo to radili kroz oblik pomoći. I taj smo slučaj dobili posle par godina tako što sam ja izgubila kompas i uletela sam u sudnicu i rekla sam sudiji: a mi ćemo se gledati još ovoliko koliko se gledamo. Izađite napolje, vidite šta radi. Izađite napolje. I žena izađe napolje i ovako se uhvati za glavu i vrati se nazad i osudi je. A šta je videla napolje kada je izašla? Ona histeriše, udara ga, šutira ga, čupa ga, štipa ga. Šta mu nije radila sve? A on jedan pobesio ruke ovako. Jer takve konstrukcije je bio da kad bi je čvrgu lupio, ona bi pala u nesves. A već šamarčinu da joj udari, ko zna šta bi bilo s njom. I jednostavno, mi smo Balkanci, što kaže Duško, i kod nas je još uvek prisutno da je muškarac stup kuće. Ne kažem da žene trebaju da budu kućne pomoćnice, da žene trebaju da budu potčinjene, da ne trebaju da imaju svoj glas i ostalo. Ali ako jedna žena sedi kući i bavi se kućom i decom, nju nema ko da iznervira samo ono dete s nekim svojim nestašlukom, što ne može da se uporedi, recimo, sa njegovim nerviranjem na poslu, u prevozu, u kontaktima sa ljudima i tako dalje. Pa, kad dođe kući... Ali sada se dešava da jedno i drugo rade sad. Jeste, ali pazite, ako... Ja uvek kažem, ako ti čovek kaže ćuti, pa ućuti 5 minuta, pusti ga da ga prođe, posle mu radi šta hoćeš. Ali i to je nasilje. Ako vam neko kaže ućuti, i to je vrsta nasilja.
ili iako kaže žena i iako kaže muškarac? A šta treba da kaže? A čekaj, zašto bi rekao čuti? A zašto bi rekao partneru se? Šta treba da uradi? Evo, ja bih rekla, izvini, da li možeš malo da čutiš? Da, da, tako. Ali učuti to već meni je neka potencijalna pretnja. Mislim, ako ne učutiš... To je reč... Čuti ili učuti je u rečenici kao zapeta. S tom rečenicom se svi služe. I oni koji prete i oni koji ne prete. Ne, složem se. Razumete? Ne smiješ sebe da dovedeš u tu situaciju. Tako, ja nikome nisam rekla učuti. Ali ako, šta znači ako on dođe nervozan? Ja sam, mene su čak prozvali i ženski šovinista, samo da vam kažem. Jer sam branila muškarce i borila se za muškarce i za njihova prava, bez obzira što sam žensko. Jer ono što ja imam 75 godina i verujte mi kad kažem, iz svog iskustva, kompletnog i radnog i životnog, ono što jedna žena može da osmisli da radi muškarcu ili da osmisli neki plan, pet muškaraca da sede nedelju dana i da smišljaju, ne mogu da smisli. Vidjet ćemo i to. Muškarci su površni i onda u tom smislu ne mogu, ali ovo što kaže gospođa Vera, dođe muškarac nervozan sa posla i umran. Dođe i žena. Da li je to jedino bilo fizičko nasilje koje je bilo između vas dvoje ili je još nešto se dešavalo što bi moglo da prosto dovede vas u stanje da se vi osjećate kao žrtva? Pa fizičko nasilje je, to jest, neprikladno ponašanje prema drugome. Znači, kad ti živiš nekim i pored nekog i kad ti iz časa u čas imaš neizvesno šta može se dogodi. Isplanira se jedno, ono ispadne drugo. I onda šta? U kom smislu isplanira se jedno, ispadne drugo? Pa evo, ja sam, dok sam radio kod poslodavca i to sve, isplaniram vikend slobodan da subotu ne radim. Da idemo porodično, da idemo da prošetamo i tako, da provedemo vreme zajedno, dete, ja i ona. Njoj zvoni telefon, neka drugarica, idem ja s njom da se nađemo vamo. Pa ne idem ja s drugaricom, ja sam tempirao vreme da mi provedemo kao porodica taj dan zajedno. Nikakve drugarice, društva. Da li ste vi pričali sa njom da vam to i te stvari ne odgovaraju? Pa da, ja to njoj kažem i ona ne ferman. Najgore je kad neko ne ferma ništa, onda izazove tebi reakciju. Ali znači šta još? Kad kažete ja sam isplanirao, to prilično ovako zna da zagreve uho. Mi smo planirali. Pa ne, jer sad lepo da žena kaže jao, idemo. Žene žude da idu zajedno da provedu sa svojim supružnikom i detetom negde vreme. Jer em rade, em kladionice, em drugarice, em ovaj razdvoj. Serije. To je poželjno. Poželjno da budemo porodice zajedno da se prošetamo. To je poželjno. A vi ste negde meni rekli da smatrate da ona ima prosto te neke promene u ponašanju i da samim tim... Ona treba da uzima terapiju, da ide na kontrole, kaže ma kaki. Ona je ostala zahvaljujući detetu još u životu. Jer nju je dete spaslo. To je bila ljubav u doba korone. Ali šta? Ona je bukvalno, eto tako se to desilo, da krene u Betaniju i njoj su našli oba plućna krila upala... kako zove, znači kritično stanje, borili su se za život i tamo je pravila probleme s njima da vadi iz kapsule, da pije iz praška, nije tela sa kapsulom da pije, znači to je užas, da beži kroz prozor, da jede pljeskavice, znači ne možeš tako se ponašaš. I kako se zove, ja sam bukvalno bio sprečen s posla da odsustvujem, da uzem dete iz Betanije, jer moraš da radiš, a deda mi poslodavac još plaća, kako se zove, porodiljsko. Po zakonu što je trebalo. Nastavljamo, Dalibore, o tome što ste počeli. Pogledat ćemo sljedeći prilog. Saša Kovačević, žena je mučila i dete i mene. Videli smo primjer Saše Kovačevića, koji je na neki način sličan, Dalibore, vašem primjeru, ali epilog je negde drugačiji, zato što prosto, dakle, njegova žena je prosto imala slične probleme, ali epilog je takav da je dete kod vas sa vama, a njegovo dete nije sa njim. Koliko dete sada ima? Tri godine. Gospođo Babić, vas bih htjela da pitam kao advokata. Ko odlučuje o tome i koliko je značajno, dakle, kada su ovakve situacije u pitanju, da se donese odluka koja je dobra? I da li postoji uopšte dobra odluka u tim situacijama? Najznačajnije je da odluka bude dobra. Ali odluka u porodičnim odnosima se menja.
Dakle, nije ista odluka kada je dete od godinu dana i kada je dete školskog uzrasta. Po pitanju modela viđenja između roditelja koji ne živi sa detetom, po pitanju izdržavanja i drugih okolnosti koje se menjaju tokom rasta deteta. E sad, brakorazvodne parnice uz opstrukcije sa jedne i druge strane, pogotovo ako su u pitanju dva grada, pa onda centar jedan, centar socijalni rad jednog grada drugog, pa onda konačno mišljenje, pa zamolnica jedna druga i to sve traje, onda u tom slučaju je najbitnije da se donese privremena mera, da roditelj koji ne živi sa detetom, naravno, viđa dete, da ima kontinuitet u odnosu sa detetom. Razumete, to je najbitnije. Dakle, ali i ta privremena mera bez mišljenja centra za socijalni rad nijedan sudija neće je doneti. Centar sve rešava, da. Da, da. Vi ste imali pretpostavljeno iskustvo sa centrom za socijalni rad? Da, odmah se centar umešuje, jer šta će dete da ostaje u Betaniji, ono treba, uzimaju u ovom primeru, uzimaju i očevi i dolaze kući s detetom. Majka je bila u bolnici, završila je u Kamenici, to je ICU odeljenje infektivno i centar se dosetio da, kako se zove, ja sam isto bio u dilemi, radim, ne mogu, kako ću, šta ću, dete malo prvo, kako ću se snaći, to su gluposti. I šta? Centar se dosetio, odmah je otišao kod majke na odeljenje da majka potpiše i ide u hraniteljsko, jer kao otac neće da preuzme dete, otac se odreko deteta. Čekajte, to su joj napunili glavu. Za hraniteljsku porodicu dete da bude? Da, centar da majka potpiše da u hraniteljsku porodicu, to su joj napunili glavu, ja ne želim da uzmem dete, ne mogu da radim. Otimaju decu samo tako. I onda ona mene zove, ja sam bio u dilemi, išao, kaže to je usluga centra, bude privremeno smešteno, se vi ne snađete. Čim dete ode, to je kraj priče, pozdravi se. I kako ste vi uspjeli da se to ne dogodi? Pa ja sam, tu je prelomna tačka bila da je ona mene zvala kad je to uradila. Ne da kaže šta je uradila i da su ovi bili, nego da kaže idi u Betanju, spašavaj nam dete. Tad je krenula moja borba, neiscrpna i tu nisu ništa mogli kad su vidjeli. Oni su rekli, čak su rekli, pa vi ne želite to dete vamo tamo i kao dilema je kao i da li sam ja otac. I kao krivično delo je lažno priznavanje očinstva. I čak je i centar teo da plati DNK analizu, a dok se ne vidi da li sam ja otac da bude smešno u hraniteljsku. Pa sam rekao, pa koji, nazvao sam odmah advokata, pustio na speakerfon, advokat to nije znao, ove kad je čuo pa nema ni pravo to da rade, kad su čuli, rekao, nema tu šta da se govori. Dalibor, da li ste vi i dalje u kontaktu sa svojom ženom? Evo, bili smo da se i na igralište pre kad je bilo u subotu sad. Imam tu i snimak šta da pokazuje. Znači, kako ona negativno deluje svojom agresijom na dete. Znači, ne možeš ti dete... Agresijom? Da, drži ga za ruku, stiska da ne ide, da ne padne. Po noći da trče, ako padne, nek padne, noće da ustane. Mislim, ne treba dete imati stravu. Jeste, treba imati predostrožnost da mu sugeriraš da si tu. Evo šta je bilo dok je dete bilo malo, ona mene zove dete palo sa fotelje na pločice. Rekao, dete u lokvi krvi. Nije. Dođem, dete se sme igra. Sva sreća. Ona znači šta? Jede prva, dete ništa. Prvo majka da jede. Dobro, ali pazite, i u avionu je majka prvo da stavi masku. Pa odmah sam znao da ćete to. Znači, ti moraš da si žrtva tog deteta. Da se ti žrtvuješ. Pa ne moraš. Apsolutno se ne slažem. Niko od nas ne treba bude žrtva svoje dete. Pa ne žrtva, nego da se žrtvuješ. Ali vi ste rekli da je agresija što majka uzme dete za ruku. Malo brkate pojmove. Pa ne, ali ako dete drešti i negoduje, i nelagodno je. Ne možeš psihički da dete bukti, a ti još više da ga stežeš. To ne smije da se radi. Ona ne živi sa devojčicom, je li tako? Ne. Ona je izašla, ostila i dete i mene. I koliko je često viđa? Pa ima to viđanje i sad su me zvali iz centra. Znači mora se da izjava za tužilaštvo i pitaju da li da se ona skroz liši roditeljskog prava. Potpuno. Da, oni moraju da najpišu težeš. A kažete mi, da li ste vi za takvu neku odluku ili ne? Ja sam samo rekao, vi to najbolje znate. Jer bilo je viđanje u centru. Ona kao majka i neko kao roditelj da želi to dete, ona treba da se pojavi pre nego što i dođu na radno mesto da rade, da oni vide, aha, došli ste, čekate. A ne da ne dolazi u zakazano vrijeme, kaže gužva u saobraću, ne mogu da stignem, na sudu isto se nije odazivala. Ukoliko je lišite viđenja sa detetom... Ne mogu ja, nego procena centra. Da, ali ukoliko budete tražili tako nešto, možete da načinite veliki greh prema detetom. Nisam ja to rekao uopšte.
nego šta? Majka treba da drži do sebe, da je zdrava, da je čista, da je ispravna, da ima nekako... To je malo dete, to je malo biće. Ne možeš ti njega da vodiš u kafić da je duvan, da sedi tu. Sedi tu, kaže. Pa nema, pa dete hoće da ustane, da ide malo oko stola. Evo, nastavit ćemo, gospodine Trifunoviću, da li ste vi imali slične ovakve slučajeve? I baš mi je zapalo negde za uho ovaj deo, dakle, da su hteli da dete daju hraniteljskoj porodici. Moderno janjičarstvo je na sceni. Ja sam to pričao, pisao i predsedniku Srbije i Skupštini Srbije i poslanicima i poslaničkim grupama. I razgovarao, i to se dešava na očigled, pa svi gledamo i dana. Deca su otišla, odvedena, šta se sve to dešavalo. Pristup poveravanju dece kod razvoda je apsolutno promašen. Advokatica je tu. Pišite advokata, a ona je advokatica. Moram da uložim protest. Za rodnu ravnopravnost. Ja štitim i ženska prava. To uopšte ne funkcioniše tako kako bi trebalo. Ako su supružnici u Beogradu na jednoj opštini ili u Batočini ili u Ćupriji, tu i može nekako. Ali imali smo slučaj majka u Požarevcu, otac u Šapcu i svakog vikenda voziti malo dete. 200 km tamo, 200 ovamo. Pa kiša, pa sneg, pa sunce. To je neprimenljivo. Mi smo uzeli, idemo ka Evropi. Pa onda segmentno uzemo pola zakona, pa pola izbacimo, pa nadogradimo nešto, pa tako. To je sve masa neprimenljivo. Suština je imovina. Iz imovine se crpe nasilje. Da neko uzme nešto više nego što mu pripada. Što je unos zajednicu, što mu treba. Evo da idemo u... Moja bivša tela da ide na olimpijadu u Grčku, a mi se borimo da firma stane na noge, razvijamo firmu. Ma nema ništa, ima da se ide u Grčku, kakva firma? Nema ništa, mora se troše pare i gotovo. Tačka, nema tu. Ultimativno, da ili odlazim. Ženski zanat. A rekli ste malo pre da štitite prava i žena. Da li vam se i žene obraćaju? Da, imali smo. Ja moram da kažem danas da imam pozitivnih primjera. Evo, skoro sam pričao sa doktorom Nestorovićem o jednom, kako da kažem, njegovoj studentkinji koja je lekar, koja se razvela, a sa mužem idealne odnose imaju. Da ne pričamo samo crne stvari, negativne stvari. A zašto su vam se onda obratili? Pa, pitali su me odakle mi ideja da se bavim time, da trošim svoj život, da trošim svoje emocije. Ja sam ulazeći u studio, popio jednu tabletu za snižavanje pritiska i jednu da se smirim. Jer ne mogu, vraćaju mi se tuđi životi. Ipak sam ja jedno malo, to neko nežno biće i ja sam muškarac. Ali ja emotivno nosim svačiji razgovor, svačiji život. Mi sada za naše članove, pošto ne možemo da ih zastupamo, a to smo radili, eto, ne znam kako, neko će reći ovako ili onako. Mi sada za njih radimo, eto, spomenuo sam čoveka iz Batočine. On je dobio razgovor gde je znao šta je moguće, a ne šta je spisak želja njegovih i šta je realno. Eto, to je ideja, da se ljudi jave kad je konflikt, da napuste konfliktnu prostoriju. Tako je. Taj trenutak, izađi, odi. Ili, gospođo, napusti, odi. Nije bito ko će da ode, ali samo treba tada, kad su varnice. Ali kad su deca u toj nekoj priči, onda je malo komplikovanije. Ali morate da znate gde će deca u tom trenutku i gde će onaj koji je izašao. Vi imate prošle godine, mislim, 4-5 hiljada žena koje su dobile meru zabrane da izađu iz stana i da odu negde. Opet mi nemamo rešenje. A gde idu te persone? Treba da odu na lečenje ili treba da se smeste negde? O čijem trošku? A zamislite, primjer iz Paraćina, suprug izbačen, lažna prijava, deca se solidarisala, pitao ih otac, što nije tu školu? Šta radite? Gde su vam dobre ocene? Oni ga prijavili i šta su uradili? Otvorili sve prozore, pouključivali sva grejna tela i sve električne šporete, napravili mu struju, nisu ni zatvorili. Izašli, on se vratio 30 dana posle pritvora i stigao račun za struju. I šta ćemo sad? Neobična priča. Mi imamo jednog gledalca. Mi ćemo tako je nastaviti razgovor, a sad imamo jednog gledalca na vezi. Dobar dan i ko nam se sada javlja? Dobar dan, da li se čujemo?
Izgleda je gledalac odustao, nazvat će verovatno posle, kasnije. Slavka, ja sam htjela vas da pitam koliko se dešavalo slučajeva da i žena prijavi muškarca za nasilje, a i obrnuto. I ko je sad tu u pravu? Apsolutno, oboje su u pravu. Svako ima pravo da prijavi ako mu se zaista desilo nasilje. Ali ako nije, onda je to lažna prijava, lažno prijavljivanje i krivično delo. Pazite, situacija u kojoj se isti bračni par, znači i jedno i drugo su prijavili, i kako se to veštači, kako to izgleda? Jer obično dođe do tih nekih situacija, kako je Dalibor naveo, i jedno i drugo. Da, vodi se krivični postupak i protiv jednog i protiv drugog. Svakako i onda ko dokaže da je žrtva nasilja, taj će da bude okrivljen. Imamo jednog poznatog glumca koji je osuđen istovremeno i njegova nevenčana supruga za obostrano nasilje. Gde on je bio žrtva nasilja, ali upak je tu. Ali nije dokazao verovatno da je. Ali upak je tu ušao, iako mu je bila glava razbijena cepanicom drveta. Da, jer to je krivično delo koje se goni po službenoj dužnosti. Čim je muškarac, 50% je odmah već u problemu. Žene dosta i manipulišu sa tim. Mislite da je to kao lančanje sudar koji je poslednji, taj je kriv? Ja pričam, evo iz ličnog iskustva za imovinu. Sve stvorio, sve napravio, sve dobio jedva 25%. Jer sudija matematički nije znala da izračuna. Ne, ona je sa namerom to uradila. Kakvim nije znala da izračuna, tamam posla. Gde to može da se desi? Ali to je taj trenutak da je obrnuto da sam ja čuvao njenu imovinu. O, pa ja bi, ona bi dobila a priori odmah pola. A ovako ja se borim. Šta ću? I moram da kažem, jedna bolna tema, evo, mog života i života mnogih muškaraca. Prošle su godine, moj brak se raspao, život je išao ovako, onako. Ja nisam dao na decu ni senka da bude ženska deca, školovanje. I u jednom trenutku svi su kod mene. Svi su kod vas. A pre toga sam bio loš za centar za socijalni rad. Bio sam nikakav. Onda mi oni poveravaju moju decu, a ona je nestala. Ja joj želim sve najbolje. Gde god da je sada, neka i ostane tamo i želim joj da uspe u životu, samo da nam se ne vraća u naše živote. Jer kako dođe, ona nas poremeti. A to nije moja priča. Mislim, to jeste moja priča, a to je priča mnogih muškaraca. Doživotan problem. Jer vi možete da se raziđete, ali ne možete da izdelite decu. To nije moguće. To su živa bića. To su snage koje vas drže. I dalje u nekim rođendani deči dođu unučići tako, ovako, onako. Naprimjer, ja sam isto dete razvedenih roditelja i šta? Kad je bilo šta je bilo, dolazi policajac i pita mene... Koliko ste vi tada imali kad su roditelji? Bio sam možda peti razred, ali... Mali, razumiješ. I pita mene, policajac kaže, pa s kim bi ti volao da živiš? Policajac. Gde ćeš to da pitaš, dete, gde smeš to da radiš? Pa sa oba roditelja. Naravno. Znači to ne smu, to smu, taj policajac možda nije ni prošao neku pedagošku ili šta ti ja znam. Znači to je baš ono srž i toga se sećam i to će mi ostati urezano totalno. Nego ovo za to nasilje, kad sam ja bio tamo u SUP-u na tom odelenju prvi put, jer šta je bilo? Ja na keju, sedim sa prijateljima i tu dolaze, prolazi policajci, vraćaju se policajci, dajte lične karte i šta? Meni proveravaju i kaže, protiv vas se vodi poternica. Poternica, da. Odmah lisice, odmah čao. Preko što sam uradio, Bože me sad čuje. Prvi put, znači, na ulici da me ono, na takav način. I šta? Kaže, pa nasilje u porodici. Znači, ona je nagovorena, jer mi smo tu noć kad je ispalo nasilje što je ona prijavljivala, nije prijavila odmah da je otišla da trči da prijavi. Nego smo ujutru imali šta smo imali, popili kafu, ja na posao, ona na tu slavu. I tamo na slavi, ju, tuko te, prijavi ga, tuži ga, uzim mu pare. Nisam nju tuko. Jer kaže, pa kako vas udara? Kaže, pa pesnicom. A jeste li se volili ujutru? To je bila ideja. Pa imalo je žara, da, imalo je, da. Ali šta, kako se zove, udariti nekoga... E, da li je moguće voliti ujutru, a posle toga biti to? Ne, moguće. Udariti nekog sa pesnicom, to da mu izbiješ oko, zube i tako. Sve moguće. Znači, to nije. Nego je ona sama sebe povredila, rasekla i sva sreća. Čekajte, sad izvinjavamo se, to često čujemo sama sebe i ovdje smo čuli primjer ovog Nemca gdje kaže reci u tamo domu zdravlja da si pao, da si se povredio. Znači, moramo opet negativno da... Ne, bilo je koškanje. U tom koškanju ona
ovim noktom, tu se zakačila. Jer ja sam krenuo... Sama sebe? U tom koškanju rukama, ona je mene prvo nogom i rukama i krenula je krv, pošto je tu tanka koža. I šta je bilo? Čim je krenula krv, ona je stala kao da je sve najbolje. Ja sam uzeo to, previo je, očistio sve lepo i ništa. Ona je tek sutradan, kad je napunjena glava, otišla da prijavi, rekao, i ostao samo da kažem, znači tamo na tom odeljenju taj inspektor šta li je, kaže, mnogi parovi se pomire posle toga. I jeste, vrati se kući, nastave i šta ti ja znam. I samo da izvinite, da završimo, vi ste dakle oslobođeni što se tiče te optužnice ili šta god. Ne, nego to je bilo, dobiješ meru. A da, ali danas vas pitam, danas više to ne postoji, to je završeno ili ne? Da li se još uvijek vodi taj postupak protiv vas? Ništa se ne vodi, sud je završen. Znači vi ste nevini u toj cijeloj situaciji? Nevin, da. Jel ste morali da ju platite nešto? Ne, ništa od toga nije bilo jer se nije tako desilo kako je predstavljeno da se desilo. E pa dobro, to sam htjela da vas pitam. Mi sada na liniji imamo gospodina Miodraga Stankovića iz Udruženja Mame i Tate, Samohrani roditelji Leskovac. Dobar dan i hvala vam što govorite za našu emisiju. Dobar dan i vama, pozdrav vašim gostima. Da li se čujemo? Čujemo se odlično. Prvo bih vas ispravio, udruženje se zove Tate i Mame, a ne Mame i Tate. Znači, to je bitna razlika. Ja se izvinjavam, ja valjda kao mama, pa prvo ću uvijek da kažem sebe. Šalim se, ali da se naglasi, zato je Tate i Mame. Izvinjavam se. Htio bih da kažem da ste ovom emisijom otvorili Pandorinu kutiju na neki način. Zato što muškarci kao žrtve kod nas u sistemu nisu poznati i nisu priznati. Halo? Mi vas čujemo samo iz nekog razloga, kasni ton, tako da eto, nadamo se da će da se to brzo sredi. Da li vi nas čujete? Da, da. Možete slobodno da nastavite. Ja sam vas htjela da pitam, da li imate neki primer koji bi mogao da bude poučan za sve naše gledaoce da nam ispričate? Pa imam, naravno. Samo bih htio prvo da iznesem neke podatke i neke činjenice pre nego što pređem na primer. Pa bi naglasio da kod nas i po našem zakoniku Republike Srbije, drago mi je što ima u studiju advokate da je advokat žena, ne postoji SOS telefon za muškarce žrtve nasilja i ta kategorija nije priznata niti poznata po našem zakoniku. Sa zakonom o ratifikaciji konvencije, naše Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja 21. decembra osnovalo radnu grupu za izradu predloga nacionalne strategije za sprečavanje i suzbijanje nasilja nad ženama u porodici i partnerskim odnosima. Takva radna grupa za muškarce ne postoji. Ja sam slučajno, da kažem slučajno, imenovan i postavljen član te radne grupe i zahvaljujući ministarki Dariji, ona mi je omogućavala na sastancima da pričam na toj radnoj grupi, da pričam i o muškarcima žrtvama nasilja. Dobro. Šta još želim da naglasim, mada je Duško to dosta rekao u uvodnom delu, žene u crnom iz Amerike, one propagiraju rasturanje brakova, feminizam, istopolne odnose i na milion načina i svaki opšte prihvaćen kod nas. Po našim domovima, zdravlja, bolnicama i centrima za socijalni rad se nalaze panoji na kojima piše šta se smatra nasiljem nad ženama i decom i kome i kako se mogu obratiti. Ali se nijednom rečju ne pominje nasilje nad muškarcima, niti da sve navedeno u opisu nasilja se može smatrati obratno. I žena kad to čita i koja to čita i smatra nasiljem, kada je suočite sa primjerom šta ako se to događa njenom sinu, da li bi onda smatrala nasiljem, ona brzinom svetlosti menja stav i onda kaže ne, sin je dobar, snajka je ološ. Statistika kaže da od 20 do 30% su i muškarci žrtve nasilja, a tokom 2022. godine od 40 porodičnih ubistava 16 je bilo muškaraca, što znači 40%. Da, 40%. Imamo tri zločina koje su žene počinile 2022. godine, koje su uznemirile Srbiju. Jedno je u Leskovcu, u junu,
gde je žena izvršila samoubistvo, a onda su otkrili da je ona 3 godine pre toga ubila muža pa ga sakrila u šupu i betonirala ga. Imamo ženu iz Renjanina koja je omamila supruga pa ga izbola nožem, telo raskomadala testerom, a onda delove kuvala u loncu i šporetu. Imamo u Lazarevcu ženu koja je ubila muža na spavanju. Gospodine Stanković, molim vas, ja se izvinjavam, te primere iz javnosti znamo svi vrlo dobro. Ako možemo neki primer vašeg udruženja da čujemo, pošto ti primeri koji su uznemirili javnost, zaista ovo je emisija koju gledaju možda i mlađi, pa ne bi bilo možda zgorega da izostavimo takve situacije. Dobro, evo. Dobro, razumem. Evo, izneću vam 3 primera, recimo, koja nisu opšte poznata javnosti. Prvi primer, recimo, ovde desio se u Leskovcu, javnost uopšte nije objavila ništa o tome, suprug se vratio kući, žena je očekivala da donese punu platu, on radi kod privatnika, doneo pola plate, ona ga izbala nože. On je pobegao na Lukoil pumpu gde je pozvana hitna pomoć policija, njemu je ukazana pomoć, njoj je izrečena mera, bila je u pritvoru 48 časova, nakon toga puštena i to javnost uopšte ne zna za taj primjer. Gde je tu njegova krivica što je doneo samo pola plate, kuća ne celu platu? Ili recimo imam drugi primjer gde je suprug bio žrtva nasilja porodičnog, gde ga je supruga silovala i isterala iz njegove kuće i ostala da živi u njegovoj kući. On dan danas živi kod svoje majke. I sud čak štiti tu suprugu i kaže da ona ima pravo da živi u njegovoj kući dok dete ne napuni 18 godina. To gde će on, to je totalno nebitno. A kao treći primer bi uzeo sebe. I ja sam bio žrtva porodičnog nasilja, bio sam žrtva i psihičkog zlostavljanja i fizičkog, gde mi je bilo zabranjeno da izlazim iz kuće, gde mi je bivša supruga branila da izlazim iz kuće. Ja to nisam teo da prijavljujem zbog deci, zbog sramote. Kad smo se razvili, ona 7 godina nije plaćala alimentaciju, nije htela deci da daje pasoš da izađu iz zemlje, nije viđala decu. Da li se to smatra nasiljem ili ne, evo da pitamo gospođu Babić, advokaticu. Hvala vam na pitanju, ostanite na liniji. Hvala vam i na svim ovim primerima, naravno. Gospođa Babić, bi se smatra ovo nasiljem? Nasiljem, ako je zabranjeno mu da izlazi iz kuće, svakako je nasilje. Ako mu je zabranjeno da kontaktira sa porodicom, sa prijateljima, i to je vid nasilja. Ako mu je zabranjeno da ide da radi, takođe je nasilje. Dobro, i kako sud gleda na to? Dakle, šta je potrebno, šta muškarac treba, kome se prvom obraća? Da li prvo ide u policiju, da li se obraća Centru za socijalni rad, SOS telefone vidimo da nemamo za muškarce. Šta da uradi muškarac koji doživi situaciju kako je doživao gospodin Stanković? Prvo ode kod advokata. Advokat. A ako nema pare? Ne može kod advokata kad je 2 preko noći. Gde će da nađe advokata? Da, ako se nešto desi. Moramo da pišemo iz prakse. Ja uvažavam svaku porodicu, ali mene ljudi zovu jedna noć, bunovan sam. Ja samo znam da kažem, skloni se odatle. A gde da se skloni kad ga je zaključala? Pa mora da nađe i on deo rešenja. Ne može reši problem, evo tebi problem, pa mi ga reši. I sam moraš da rešiš. Sam si pogrešnom odlukom zakuvao. Ja nisam slušao oca, sam sam zakuvao, sam moram deo i ja da rešim. Pa deo institucija sistema, pa deo je, pa deo onaj. Dobro, znači mi možemo konkretno da pozovemo policiju, ako ništa drugo. Policiju, tako je. Policija, ako nema tog fizičkog nasilja, sigurno to veče neće izaći na teren. Mislim, ako je u pitanju to psihičko nasilje, to je što malo pre rekao, kontinuitet postoji. Dakle, ako ste trpeli 3 meseca, ništa vam ne znači da li ćete u 2 ujutro da prijavite to ili ćete sutra ujutro da prijavite. Mislim, šta je bitno? Skloniti se, izolovati sebe od takve neke situacije, pogotovo ako su tu prisutna deca. Dakle, i onda krenuti onim putem. Kad kažete skloniti se i izolovati sebe, mnogi ljudi žive u 40 kvadrata. Tu su 2 dece, muž, žena, znači neko histeriše, deca plaču. Gde se skloniti, gde se izolovati?
Pa odete da prošetate. Ali ako je zatvoren u kući, on nema gde da ode. Ako je zatvoren, meni je prosto nenormalno i nelogično. I životno mi je nelogično da vam neko zaključa da vi nemate drugi ključ. U praksi to je da vam primjer. Evo u praksi da vam kažem. Ja sam svakodnevno u toj praksi. Pravo i pravda ne idu isti korak. Tako je. Da idu isti korak, pa to bi bilo rešeno. To bi se presudilo. Bila bi idealna država plaćala. To bi bilo tako. E, to ide ovako. Znači, vi imate taj problem koji raste, on se neguje, on kulminira u nekom trenutku i vi trebate da izađete negde, a tamo negde niste poneli ni ličnu kartu, treba da imate neki novac kod sebe, treba da imate nešto, a umeđu vremena je stigao poziv. I policija dolazi, i to pričam, sa 100% tačnosti. I opreza radi, izriče meru udaljenja iz stana. Uglavnom muškarcu, uglavnom, ali nije slučaj. Čekajte, ako je muškarac tražio... Neko je zvao. Obično žena zove, već instruirana. Ne, ovde konkretno muškarac zove. Dolazi, ima slučajeva. Znači, bilo je mnogo retko. Delovanje naše nevladine organizacije je... Kolega rekao, neko mora da bude žrtva. Evo, ja sam sebi dao da sam žrtva doživotna, da ova ideja zaživi. Ovo je sada pojava. Ovo nije slučaj. Da muškarac bude žrtva. Pa to se nije smelo, nije se znalo. Skoro jedan visoki funkcioner negirao izveštaj MUP-a. Strašno. Pa strašno da strašnije ne može da bude. Čekajte, da li je on bio žrtva nasilja ili je vršio nasilje, taj funkcioner? Ne, on je samo predsjednik države, pa je rekao da se ne slaže sa izveštajem MUP-a i da to nije tačno. Da samo žene trpe nasilje. Ne može omalovažavanje muškog pola. Ne slažem se, imam unuke, imam dva unuka, za sada imaću ih još, hvala Bogu. Ma svi mora da budu zaštićeni podjednako. I policija dolazi i kaže, opreza radi, ajmo da udaljimo. Da li muškarca, da li ženu. Pa onda, tužilaštvo kaže, opreza radi, daj da uđemo u postupak. Pa mera zabrane 48 sati, to uvek da. Pa sud kaže, opreza radi da te osudimo, pa imaš meru da se žališ. Svi nešto opreza radi. A za to vreme tebi raste... Evo, sad ćemo da vidimo baš kako je gospodin Stanković. Gospodin Stanković, da li ste još uvek na liniji? Kako ste vi na kraju krajeva u par minuta samo da završili? Kako ste rešili? Jesam i hteo sam samo da se dopunim vezano za moj primer. Halo? Kažem, samo nam recite epilog. Kako ste vi rešili taj vaš slučaj da date na taj način savjet drugim muškarcima, a i ženama koje se nalaze u sličnoj situaciji u kojoj ste se vi nalazili? Ne, prvo bih se dopunio, recimo tad kad mi je supruga branila da izađem iz stana, ona je pozvala policiju i prijavila je da je moj izlazak iz stana njoj psihičko nasilje. Gde je policijska službenica meni telefonom rekla, pa gospodin, ako nju uznemirava vaš izlazak iz stana, nemojte da izlazite. Znači, to sam samo hteo da dopunim, gde sam ja rekao, izvinite, ali meni je ustavom zagarantovano pravo da ja mogu sloboda kretanja i ja sam izašao, naravno, tad iz stana kad mi je bilo zabranjeno. Savet svim muškarcima koji su žrtve nasilja, moj, glasi, nemojte da se ustručavate, nije sramota, prijavite nasilje. Znači, kao što žene prijavljaju, prijavite i vi, jer i nasilje nad ženama, što je rekao Duško, i nasilje nad muškarcima je nasilje. Ali muškarci, nemojte da se ustručavate zato što vaše prećutkivanje može dovesti do fatalnog ishoda jer su žene brutalnije i mogu posegnuti za oružjem ili da reše problem na drugi način. Tu ću se držati onaj za medijalni sindrom. Ja se izvinjavam, malo je linija lošija. Ja vam se zahvaljujem na uključenju. Samo ćemo kratko prokomentarisati. Vera, jesu žene brutalnije? Ja nisam sigurna, ja sam videla da novinski članci su puni toga da su muškarci brutalniji, pa samo prosto čuli smo ovde da su žene brutalnije, evo samo ako možete kratko to da prokomentarišete. Pa to se sad ne može reći ovako bez primjera, bez nekih tačnih podataka. Žene su slabiji pol. Žene su slabiji pol. Žene su slabiji pol, faktor iznenađenja. Ali to nije razlog da budu izazivači problema, izazivači stresova, izazivači nelagodnih situacija, izazivači lažnih situacija.
da bi se postigli neki svoji ciljevi. Tako je, ali to više ide u domen nekog psihičkog, manipulativnog, finansijskog, dakle, delovanja, nego fizičkog obračuna, ja bih rekao. Iako je i ono, naravno, izostaje. Ima, ima, ali je više psihičkog nasilja u pitanju, bar koliko ja imam informacija, više je psihičkog i ekonomskog, nego fizičkog, ali imala sam... Šta podrazumeva to psihičko nasilje? Na čega se muškarci najviše žale? Pa, žele se na, recimo, nepoštovanje, na uvrede, na pretnje, na negodovanje njeno, šta god kaže, ona ima protiv toga, pa onda izaziva u tim dijalozima, što kaže Duško, u tim dijalozima one drže svoje, nemaju, ne razmišljaju, puno puta ne razmišljaju o događaju kako će da se završi. Nego daj sad da sprovedem svoje. Da li, ajde da kažemo, takozvano zvocanje spada u psihičko nasilje? Spada. Po meni spada. Pa pitajte me, ja sam muškarac. Šta kaže advokat za to? Nemojte žene pitati. Dobro, šta kaže advokat? Da li je zvocanje, znači konstantno zvocanje? Sad ste me podsjetili, ne samo zvocanje, nego imate recimo situacija, ja imam takvu situaciju, gde je psihički bolesnik upoznao divnog muškarca, čoveka koji je zgodan, zaposlen, ima kuću u Beogradu. Psihička bolesnica. Da krenemo od tih... Da bolje razumijem. Da krenemo od tih sigurnosnih stvari. I uvukla se u kuću, započeli su vezu, voleli se do neba, do besvesti. I onda je krenula sa svojom nekom bolesnom ljubomorom, ničim izazvanom. Onda je krenula sa lažima, onda je krenula sa maltretiranjem, neće da ustane, neće ovo, neće ono. Neće ništa. Živeli su u zajednici sa njegovom majkom, koja je žena preuzela sve svoje, sve njihove obaveze i uopšte obaveze sve, samo da bi oni bili sretni, da bi s vreme provodili zajedno i sve to, ne znajući da je da ona ima jako tešku dijagnozu, jako tešku bolest, jako tešku dijagnozu, a to je granični poremećaj. Ona ostaje u drugom stanju. Oni svi živi koji su postojali, i on, i njegova majka, i okolina, i prijatelji, i drugovi, su se trudili da joj pokažu da je bolesna, da treba da se leči, da ide da se leči. Oni će da joj budu podrška, oni će da joj pomognu da se leči. Ako ne može da se izleči, da se zaleči koliko može i da se vrati, da bude sa tim svojim detetom tu u kući, a oni će da je podržavaju koliko mogu, imaće sve. Međutim, ona je i to zloupotrebljavala. Jednostavno, te nije išla kod lekara, neće da prizna, a to je svojstveno pacijentima sa graničnim poremećima, neće da prizna da je bolesna, neće da kaže kad ide kod lekara i samo se izgubi. Gde si bila? Pa bila sam kod lekara. Šta su ti rekli? Zdrava sam. Jel? Super. Ajde idemo sutra kod tog lekara da vidimo. Pa naravno, nije htjela. A kako se završio taj slučaj zapravo? Pa mi smo podneli tužbu za poveravanje deteta. Međutim, katastrofalnu grešku su tu napravili komisija veštaka iz Laze Lazarević. Imali su pred sobom potvrđene na više načina dijagnozu graničnog poremećaja. Dali su široko viđenja sa spavanjem deteta kod nje. A po mišljenjima neuropsihijatra, dete ne može da bude sa njom nasamo, sem ukoliko se drugi roditelj kod koga je dete, ne složi, ili to dete ne poželi, ali ne može samo da bude, mora u strogo kontrolisanim uslovima. Nikad ne znate koga će i kad da napadne.
Nastavit ćemo. Dalibore, ja sam vas baš htjela da pitam. Dalibore, pomenuli ste, kad smo bili na reklamama, neke poruke. Da ste našli poruke koje je vaša žena dopisivala se sa drugim muškarcima. Je li tako nešto bilo? Pa da, ali ja... Je li to isto uticalo da... Ne. Što se tiče toga, mene to ne zanima, ali jeste s neke strane povred. Da li ste joj prebacili to ili... Ništa nešto naročito, samo... Mislim, bilo što da kažeš, da radiš, kaži. I onda nema problema. Uradila sam to, desilo se to, prevazit ćemo nekako, mislim, nešto će se izdešavati na lep način. Ali da li bar imamo još jednu situaciju kad ste vi u pitanju? Vi ste nekako, da kažemo, dvostruka žrtva. S jedne strane ste žrtva u tom smislu nekog, ajde kažemo, vi ste sebe tako nazvali kao porodičnog nasilja, u smislu više psihičkog, a s druge strane ste žrtva negde i okoline, odnosno nečega što se zove stambeno vaše pitanje, gde ste vi sad praktično negde ni na nebu ni na zemlji i imate problem sa tim gde ćete vi da živite sa vašim detetom. Šta se tu dogodilo? Tačno. To ne znam ni ja, ali eto, takvi su ljudi, takva je okolnost. To je nezamislivo da na taj način da se podržili. Znači, ja sam uvek da se pomogne nekome. Vi živite u Novom Sadu, je li tako? Da, ja sam iz Novog Sada, ulica Vojvode Mišića, broj 14, i u Suterenu, u zajedničkim prostorijama, tako je, gde sam živeo i sa majkom, s porodicom i to. Tu ulazila voda, bilo je strašno katastrofa. Majka je umrla, glavom je platila, nismo imali gde da odemo. Ja sam navukao bronhitis, astmu i katastrofa i šta? Majka je umrla i šta? To je ostalo tako. Ja sam rekao, to će da bude drugačije. I šta? Dešava se uvek strepnja kad je pljusak, kad je kiša, uđe voda. Mislim, nemaš kud, nemaš gde. Da li ste imali neki papir na osnovu kog vi koristite? Ima ovdje sve papire. Znači, tu ima i saglasnost od komšije, ima i ugovor koji je, kako se zove, ima i ostinska rasprava. Ja tu plaćam porez, struju nikad mi nisu skinuli brojilo. Znači, sve ja tu... Ne pravim neke probleme drastične da ne mogu ljudi da spavaju, da se zgrada ruši, ko što je nametnuto da jeste. Kad je dolazila policija, kaže, pa je li ima službene zabeleške komunalne za uznemiravanje? Nema. Ja sam pozvao nekog statičara, jel ima nekih pukotina, nešto? Nema. Ja sam to sve adaptirao. A zašto vas hoće da isele? Zbog čega? Da postoji neki motiv? Cilj je tog što to radi. On je upravnik stambene zajednice i ima prodavnicu tu. Je on od stana, od ovaj prozora, napravio prolaz, napravio prodavnicu. Dole u podrumu drži gajbe gde ne smije da budu gajbe, gde se piše voda, ne može se prođe, da se uđe. Ja ga pitam, pa te gajbe što ne smije tu da budu, jer one imaju veću važnost nego ja da živim tu, reko da. I šta onda s tim čovjekom da razgovaraš? Čekajte, on hoće da vas iseli. Da, ali čekajte, da li su drugi stanari dali saglasnost? Stanari nisu imali ništa protiv toga, jer tu da se uđe, to samo glavom da platiš, tu da živiš u tom takvom kako je bilo. Nego sad kad je sređeno, aj ćao napolje, znači njemu treba prostor za magacin. Ali šta je? On je postupno to trovo ove stanare, da će se zgrada srušiti od tih radova mojih, da, kako se zove, ja nemam tu dozvolu da ja to radim. Znači, da urediš prostor kad kupiš stan, da menjaš, da izoluješ, to ti ne treba dozvola. To rade svi koji kupuju stanove. Zovu majstore, buše, lupaju, pa neće da se čarobnim štapićem završi kupatilo. A čije je vlasništvo taj stan? To je pre nas živela moja tetka, koja je mama čuvala njenog sina i odobila stan u Dunav, Tise, Dunav, izašla i moji su tu ušli, tu sam se ja rodio. A šta pa papiri kažu? Čije? A ne, sud, kako se zove, kaže, pošto je to sa glasnosti iz 95. godine. Službeni glasnik 44/95, stoji zakon koji je po onom vremenu kad je rađena ta saglasnost, kad je davana, je bilo po površini kvadrature stana, je bila odluka važeća. A danas je po 2/3 vlasnika stanova. I sud nije to uzeo razmatranje. Mama imala 50-50 polovinu stanara, nisu joj se svi potpisali. Jesu se, dobro, šta je bilo, ajde manje više i šta? A tih 50% bilo je dovoljno da može da nastaviš da živi? Ne, 51% se i mama tu potpisala, ali šta, važeće je bilo po površini kvadrature je odluka validna.
po većini površine kvadrature, tad je taj zakon važio. I sud je presudio to stanje u ovo novo, po dve trećini vlasnika stanova. Dobro, a kako on, da li on ima neki, ajde da kažemo, način da vas zaista istera iz stana ili je to još hipotetično? Da, da, bilo je kao ajde da ga zaplašimo, kao kao čisto eto da mu damo do znanja. I ja rekao i svi su onda pristali. I šta je bilo? Znači on je kako se zove, znači da nije išao validnim putem. Bio je sastanak, bila je sednica, došli su neki, ja sam njih pitao, sve koji su okupili, uvek dođe njih dva, tri, dvoje, tri. Tu ni ne žive mnogi stanari, nego se izdaje. Se izdaje. I šta? Rekao je, se vi slažete tu svi prisutni da ovaj ovde mene od vaših para izbacuje na ulicu. Svi ćute, niko ništa. Znači, kad dođeš na sastanak, postoji dnevni red, postoji ko je došao, većina i da li su za, da li su protiv. I to je validno. A on je, kako se zove, pošto je taj đavo, pošto on i nadozido zgradu na mokre temelje, tu je već narušena stabilnost zgrade. A da, i on je to dobio, pošto imao pečat, imao veze i to je tako dato. Gde u građevini postoji da na mokre temelje zidaš sprat. A krov je sazidan tako da je postavljen najlon s piljevinom. Pa ako je krov u redu, šta će ti najlon piljevina? To nije neki novi metod, nego sve prokišnjava. Dobro, koliko vi imate još rok da živite u tom stanu? Ja sam dobio presudu i ovi stanari sad kažu, pa po presudi ti letiš bato napolje čim prestane grejanje. Čim prestane grejanje. Tako je, tako je. Gospođo Babić, je li imamo mi ovakve situacije i kako bismo mogli da pomognemo gospodinu, bar sa pravne tačke gledišta? Pa ako je pravosnažna presuda, da li je pravosnažna presuda, Dalibore? Jeste pravosnažna presuda, ali sad se ulazi i to bi da pozdravim čoveka, kolegu i prijatelja iz SNS-a, Marka Marića. On mi vodi besplatno, vidio je moju situaciju i to će mu biti još veće nadahnuće da se pravda i istina istera. Ja verujem i on prilikom pozdravljam i našeg predsjednika Aleksandra Vučića i verujem u sudstvo i u pravosuđe da će da istina se dokaže. Ništa drugo. Ja sam tu 40 godina s malim detetom koje je tu rođeno. Kako se zove, imam pravo, što je bilo ono pre... Državine. Pravo državine ima. Pa da, kako da. Kako ste rekli, pravo državnine? Pravo državine ima, evo, Guguna će to da potvrdi. On ima pravo državine. On je sad držalac tog stana. Ali pravo svojine nema, koliko sam razumela. Stambena zajednica je pokrenula postupak, verovatno... Ne. Nego, na primjer, kad se kreći ulazi nešto, kad se radi. Svi stanari treba da se slože, tri ponude i predsjednik da to aktivira. A ovdje je predsjednik u svoju korist upotrebio stambenu zajednicu i na računu za informatiku stoji prihod stambene zajednice. On je stavio 2000, čak i 3000, pa to nema ni oni da plaćaju što imaju lift. I onda ko plati to aktivira glas za tužbu. Znači on njima nije dao prostora. Znači, to je krivično delo. Ne, prosto ne mogu da se izjašnjam o predmetu sa kojim nisam upoznata, ali da bi se pokrenuo sudski postupak, da bi jedna strana bila aktivno legitimisana, u ovom slučaju stambena zajednica, moraju da postoji potpisi stanara. Svi su prihvatili, svih 19, čao, zdravo. Radi podnošenja tužbe. Nemaš potrebe da se sekiraš, imaš dobre koje si pohvalio. Oni će ti pomoći. Samo istina, ništa drugo. Ja bi se vratio na jednu... Opet statistika, šta ću moram? Ja bi, ako mogu da... Čekaj, Dele. Ja bi da... Apropo ovoga... Apropo ove priče, imala situaciju kod mene u zgradi. Je tavan, ja sam tu rođena, od kako znam za sebe, to je bio tavan. Tu smo sušili veš. Nikome nije palo na pamet da traži tavan. I jedna žena dođe da zatraži tavan, izbačena iz kuće po razvodu braka i šta je, znam svašta nešto bilo. Izbačena ne zna da će, šta će. I dođe kod mene, pošto sam ja u prizemlju, dođe kod mene i pita me da li ima neka vešernica ili nešto što bi moglo da adaptira i da živi tu. Ja kažem, reko, imamo dva tavana, imamo mali, imamo veliki. Pa ajde i ja pokrenem akciju. I jedan stanar na sastanku kućnog saveta, zboru stanara. Radio Mileva. Da, kaže on, šta je vama ljudi? Pa ja nemam gde auto da parkiram.
A ona bi da ne pravi stan od tavana. A ja onako, koliko me pamet ne služi, ponekad kažem, reko, pa Đuro, pa kako ćeš taj auto da popneš, reko, na tavan, majke ti? Da. Uvijek ima zlih. Pa znaš, ali to je naše zajedničko. Ajde da glasamo, ljudi, ajde da glasamo. A mi sad imamo još jedno uključenje, pa ćemo nastaviti razgovor. Prvo, dobar dan i ko nam se sada javlja? Dobar dan, ovdje je iz Leskovca zovem. Ja sam imao problem isto sa suprugom, ona je odavde iz naš kraj. Ali dok je bila za mnom, ona je sa mnom, ona je me varala. Više puta mi je hvatao na delu preko telefona, preko poruke ili na licu mesta. I onda smo se razdvojili. Onodili smo da najbolje da se razdvoji. Dete je 12 puta bilo u bolnici dok sam ja shvatio da ona to namjerno radi dok ja idem na posao, ona kvasila čerape da bi nabila da dobije dete temperaturu da bi otišla u bolnicu. Jer ona išla sa doktora iz te bolnice, anesteologa, koji je 30 godine stariji od nju. Poslije toga se 3 puta preudavala, kad sam ja to shvatio, razdvojili smo se. Jedno, 2 dete su pripali meni, a jedno njoj, koji nije imala ni 2 godine. Zato je pripalo njoj. I tada je ona tražila od sudiju da ona ne vidja ovija 2 deca što su kod mene, a ja da ne vidim to treće. Ja se nisam složio. Rekao sam na sudiju Baševiću da se ja ti mene slažem. Da ja hoću da vidim Todoru, a ona ne mora Jelenu na staciju. Izvinite, gospodine, pošto smo blizu reklama, ili imate neko samo kratko pitanje za kraj, molim vas? Nemam pitanja, ali imam puno problemite tu da vam pričam. Ona je sad preudala se u Parcani. 27 puta sam ja išao na vidjenje deteta. Evo, a ona ovo sve čuje, ja se izvinjam. Hvala vam na uključenju, izvinjavam se ja vama zaista, pošto nam je vreme za reklame. Ovo je zaista tužna priča i mislim da onako ovo gleda, shvatit će koliko vas je povredila. Da li bi sama riba ne zamuti vodu? Da, to su stare babe i to kažu. Kažu, nikad jedna riba ne zamuti vodu. Znači, nije kriv samo žena ili samo muškarac. Znači, oboje učestvuju, oboje su krivi. Znači, ja ne kažem da sam ja sjajan. Ja uvek polazim od sebe da sam najgori, dibidus, užas Božji. A kad vidim neko drugi da je još gori od mene, a nešto ti popuje ili to, ne možeš. Znači, ti moraš sobom da budeš za primer i da što sugeriraš nešto da si bolji od tog drugog. Ne može meni taj, opet se vadim, vraćam na svoj slučaj, taj bilo ko, profesionalni upravnik taj, da kaže, e, radio si to i to. Pa ti si radio gore. Znači, ti trebaš da si bolji da kažeš drugome bilo šta. Znači, ako si bolji, možeš da kažeš. A ne, ako si gori, da nešto pričaš drugom. Znači, bukvalno je to da su svi... Ja sam vas, Dalibor, htjela da pitam, nije bilo ljubomornih scena ni sa vaše strane, ni sa njene? U neku ruku, ne mogu da kažem da sam ja bio inicijator, nego jednostavno, žena ustane, odmah kafa, isto moja mama. Čije odmah se vata za ringlu, nema ni oči, odmah se vata za ringlu, daje kafu. To što nije toliko smeta ta kafa, ja se izvinjam. Ne, kažem, pa ne smeta ništa. A dete? Ispija se kafa naš. Ako nema hleba, to je drama. To je krvi nož. I što kaže čovek, žena s kom sam ja bio, da je slučajno imala nož pored sebe, ja se ne bi glave na nosu. Ali sva sreća sam ja bio sa te strane gde su dopera. Da se vratimo na tu ljubomoru. U jednu statistiku odeljenja za političku analitiku, neću da čitam, samo siže broj partnera na moj lični zahtev koji su ubili svoje partnerke, a to su suprug, nevenčani suprug, bivši suprug, emotivni partner, bivši emotivni partner, pa ubio sebe. 72 slučajeva. U isto vreme nisu registrovani slučaje u kojima su žene lišile života svoje partnere. Šta ćemo za monstruozno sad? O čemu se ovdje radi? Nije ova glava koja sada priča dovoljna. Čekajte, šta je zaključak ovoga što ste pročitali? Pa, zaključak je da treba da sedemo, da dijalogom, prvo da stručno uđemo u ovu statistiku zašto muškarac ubije partnerku pa sebe. A nijedna žena kad ubije partnera ne ubije sebe. Ja samo pozivam da pričamo, da razgovaramo,
to što sam ja zaštitnik prava između ostalog i muškaraca. Ne znači da sam najpametniji, da imam svu statistiku. Ja stalno pozivam. Znate kako, izvinjavam se što vas prekidam. Psiholozi često navode da kod muškaraca zbog prosto i hormonalnog statusa i tako dalje, ta agresija negde više izražena. I da muškarac, dakle, će češće da posegne za nekim hladnim ili drugim oružjem i nasrne na partnerku. S druge strane, i zbog nekog momentalnog osjećaja kajanja, možda će i sebi da oduzme život. S druge strane, žene najčešće posegnu, ja opet govorim o nekim statističkim podacima što sam čitala, znači posežu za takvim slučajima da nasrče na partnera iz neke samoodbrane i zbog toga ne izvrše samoubistvo. To su neka njihova istraživanja. Ja sam pre da ne zaključujem, nego da tako, opet neka emisija koja će se pojaviti tu, pa sociolozi, pa sveštenici, pa lekari, evo ja Branislava Nestorovića, koji tako jednostavno komunicira sa ljudima. Jednostavne istine, ja malo čitam, pa sam malo potrešen. Takvi ljudi da dođu, pa da pričamo o tome zašto se to dešava. Jovan Marić, i tako. Znači, imamo sa kime ćemo da pričamo. Ali moramo da pričamo. Mi smo stalno u nekom klinču, jedni protiv drugih. Muški protiv ženskih, opozicija protiv pozicije, sever protiv juga. Ne kažu džabe suprotni polovi. Pa ne može suprotni. A ne bismo trebali da budemo suprotstavljeni, jel tako? Kad mi srce zaigra, kad vidim lepu ženu, ja sam gotov, šta ću, moram da udelim kompliment. A čekajte, a upravo taj kompliment. E sad, da dođemo do komplimenta. Ali nisam ni kriv kada ona uzvrati to. A čekajte, ako ne uzvrati, šta ćemo sa tom vrstom, da kažemo, muškaraca koji su prosto, eto, poput vas, vole da udele komplimente, a onda žena ga tuži zbog toga, zbog neke vrste, kako možemo, polnog uznemiravanja. Ali ja lepšan dan kažem, dobar dan, komšnica, lepo izgledate, kako ste danas i tako. Šta tu ima toliko loše? Njoj je lep dan, meni je lepo što mi uzvratila osmehom. I šta sad tu ništa, nema ničeg strašnog. Ja nisam je zvao, ali ja je nisam zvao 100 puta porukama. Vi lično ne, ali da li ste imali situacije prosto, i prosto znamo i na nekim višim nivoima? Imao sam proganjanja, žene me proganjaju, dolaze na kapiju, na vrata, idu kod moje dece. Ali to je polno uznemiravanje, verovatno, ako od žene. A gdje smete to da kažem, obeležit će mi opet. To nije proganjanje. A zbog čega? Zbog čega ne smete da kažete? Možda vama to ne prija, možda ste vi oženjen čovek u tom momentu. Obeležit će me opet, oni me jednom već obeležili. Jedno sam se iščupao iz kandži, zahvaljujući statistici. I, nažalost, ja volim da svega ovoga nema i da naša nevladina organizacija uopšte ne postoji. Gospođo Babić, jesu muškarci žrtve tog iskorišćavanja, zloupotrebe tog polnog uznemiravanja? Da li su žrtve? Pa žrtve su i muškarci i žene. I mogu da budu silovani. Da, mogu tako, da. To je tačno, muškarci isto mogu da budu silovani, kao i što i žene mogu da budu silovani. Silovanje postoji u braku. Znači, kada bez volje jednog partnera se odvije taj seksualni odnos, dakle, to je silovanje u braku i to je krivično delo također. Što se tiče polnog uznemiravanja i proganjanja, to su, da kažem, proganjanje može da bude bez te seksualne konotacije. Naprimjer, ili neko vas fizički prati, ali određeni period, nije jedan put ili dva put ste ga slučajno primetili, nije to proganjanje niti praćenje. Dakle, onda može da bude i putem SMS poruka, putem društvenih mreža. Ali bitno je da se ta radnja ponavlja i da je ta radnja, na primjer, te SMS poruke o pokušaju ostvarivanja kontakta sa osobom protivno volje te osobe. Znači da ne želi kontakt, da ne želi da komunicira, a taj, da kažem, učinilac proganjanja to i dalje radi. Dakle, mogu da budu i žene i muškarci i učinioci i oštećena strana i u krivičnim delima. Znači nisu samo muškarci žrtve, očigledno. Dobro. Mi imamo sada još jedno uključenje. Dobar dan i ko nam se sada javlja? Dobar dan. Dobar dan, u programu ste. Da li imate neku priču da ispričate o vašeg života ili možda... Imam samo jedno pitanje. Mogu da pitam advokaticu. Ako zlata odvajaju, na primjer, muža od rodbine, od majke, od najrođenijih, da komuniciraju. Je li to zlostavljanje? Samo toliko da pitam. Nisam razumela ovo. Ukoliko hoćete da kažete, na primjer, vi ste svekrva, onda vaše... Ne, nisam. Ja sam jedna baka, ali ne bi širila priču. Ispričat ću ja to negde u medije, ću ja to sve dati malo kasnije. Ukoliko muža odvajaju od familije... Rodbina. Ukoliko muža odvaja žena i ženina rodbina od njegove porodice. Da nema kontakta, da se vidi. Tako je, da li je to krivično? I to je isto vrsta nasilja. Jeste. I da li može da se... Psihičkog nasilja. Psihičkog nasilja. Znači, može da se dokaže na sudu. Tako, pa može. Najbolji odnosi u porodici, da znate, su između zeta i tasta.
A najčvršće veze su majka i ćerka. To je neraskidivo. I kad se one dogovore da nešto iskonstruišu, nema sveta, nema zakona, nema ustava da to suzbije. A najčistiji odnos, zet i tast, jer su jedan i drugo i drugi u nekim problemima, u pritisima. U pritisima ja sam analitičar odnos u porodici i društvu. Besprekorno, kada mi neko kaže, a imam i lažne prijave, javi mi se čovjek, ispriča šta on voli, da šta on umislio da jeste. Ja znam da to nije istina. Znači, to... Ali, samo da pričamo. Dijalog, dijalog, dijalog. Samo jedan minut. Pardon, 10 sekundi. A odnos svekrve i snaje? Može, ako bi se svekrva odrekla šporeta, sudopere i da ređa odeću svom sinu, što bi morala da učini, to je idealno. Ali ona neće, ona brani. E, pa meni je baš lepo što mu ja hoće, što da neće odrekne, da se odrekne toga. Pa treba da se ne treba. Odrekne, šta će. Vidite, ja imam, na ovu temu ja imam jako lepo mišljenje, da se ne pravim važno, ali po meni 98-99% uspešnosti u braku zavisi od odnosa između snaje i svekrve i zeta i tašta. Tako, porodica ta, ali, da, mnogo bitna. Da. Pazite, ako se partneri, par jedan, vole iskreno i mnogo, poštuju se međusobno, onda svi sa strane, uključujući i mame i tate, ne mogu im ništa. Tačno. Dogovor, što kaže Duško, razgovaramo. Sedite, oni koji nemaju toliko dovoljno ljubavi i snage da pobede sve oko sebe, neka sednu i neka razgovaraju. Jer niko ovoj njihovoj deci ne može biti mama ili tata, osim mame i tate. Ima, ne kažem, ima ljudi koji su prema detetu svoje partnerke fenomenalni, fantastični, gledaju ih kao da je svoje dete. Ne kažem da to nema. I obrnuto, žene recimo, konkretno onaj malo pre slučaj što sam spomenula, sadašnja vanbračna supruga mog tate, kako ja kažem mog tate, obožava to njegovo dete, i on nju, i ona njega. Tu je sloga, tu je onda uspeh u životu, u braku, u svemu. Tu je sreća deteta, tu je zdrav, pravilan rast i razvoj deteta, kada se to sve doživi. Ali kod nas je, kao po nekom pravilu, kao iz inata, sve što se događa, događa se pred decom i pred detetom ili pred decom. Zaborave se deca tu, nego se idu u duelima i u svađama i okršajima, u nasilju, u svačemu, ne razmišljajući kako će to reći. Dosta ste saveta dali. Nadam se da će svi bračni parovi usvojiti ovo što ste vi iznijeli. A mi ćemo sada pogledati šta naši građani misle na ovu temu. Da je nasilje nad muškarcima jednako zastupljeno kao i nasilje nad ženama? Mislim da jeste, samo što se o tome manje priča, jer postoji neka, da kažem, stigma da muškarci trebaju da budu jači pol i onda je kao neizvodljivo da postoji taj vid nasilja. Međutim, praksa pokazuje, možda ne podjednako, ali u velikoj meri jesu žrtve nasilja također. Čula sam da neki jesu, ali ja na svojoj koži to nisam osetila. Muškarci su ti koji terorišu žene i žene su te koje su žrtve nasilja, ali kroz narod se čuje da ima i slučajeva gde su i muškarci žrtve nasilja, što je za mene nepojmljivo. Ja mislim da je to bukvalno nemoguće. Šta ja znam, ne bi znao da vam odgovorim na to pitanje, ali mislim da ne. Pa jesu nasilje, žrtve svojih očeva koji su takvi. I onda oni postaju nasilnici i to je normalno, to ide u krug kod nas. Da li mislite da oni prijavljuju nasilje ili postoje neki razlog? Sramota kod nas reći. Tako da sigurno ne. Ne žale se na taj način. Iako se posle vidi je li nasilnik rađa nasilnik. Pa ne mislim, to je od pamti vekova. Kod nas mi smo i dalje patrijarhalnog vaspitanja i mislim da u tom delu da smo i dalje
makar malo više procentalno nasilnici u odnosu na žene. Mada je vi pokazujete zube, niste. Da li mislite da muškarci ne prijavljuju nasilje i sramote ili nekih drugih razloga? Najverovatnije. Evo ja recimo, mene žena maltretira, ja ne smijem da prijavim. Evo, pogledali smo različite odgovore naših građana, a ja sam vas, gospođo Slavka, htela da pitam. Javio se nam se gledalac na naš e-mail i rekao da se njemu desila situacija da mu je žena uzela sve novce sa kreditne kartice. I to bilo je poprilično svota novca. Šta onda radi u tom slučaju? I otišla je za inostranstvo. Otišla je za inostranstvo. Da, pa može da prijavi krađu, ali ako je on njoj već ovlastio, kako je ona mogla doći do te kartice ako ima ovlašćenje, onda to nije krađa. Znači, on je nju ovlastio da može da podiže novac. Sad i to je upitno. Znači, onda ništa ne može nikako da vrati. Da, to je da zloupotreba poverenja, da. Naivnost na njegovoj strani, ako je dao ovlašćenje. I ne može da vrati. Da, ako je ukrala njegovu karticu, onda je to krađa. Ne, nije, onda smo imali čiji slučaj. Gospodine Čunoviću, da li ste vi imali prijavljivanje, dakle, da li ste imali slučajeve da vam dolaze muškarci koji su upravo ostali bez novca? I prosto, da li ste imali situacije gde muškarac kaže ja moram da izađem iz ove bračne zajednice jer ne mogu da zadovoljim apetite svoje žene? Žena spremi kompletnu organizaciju i tek onda idu u napad. Znači, spremio poziv policije, sud, advokat, sigurno ženska mreža, kuća, van kuće. Čekajte, vi to sad iz iskustva, ali gledajte... Iz iskustva skoro da generalizujem. Ponese sve što može da ponese ukoliko odlazi. Ili ako ga izbaci iz kuće, šta ima da ponese kad je ostalo sve kod nje? Znači, to je opet se reći imovina. Imamo li predbračnih ugovora, imaćemo 50% manje nasilja i ako rešimo dijalog, imaćemo, skoro neće biti ovakvih tema, televizija, ubistava, samoubistava, dijalog i da znamo ko sa čime ulazi. Evo, mi nudimo našim članima besplatne bračne, predbračne stvari ugovore. Ali naša tema je i muškarci su žrtve. Kroz vaš nevladinu organizaciju prošlo je na desetine i stotine muškaraca. I poslanici, i zamjenici ministara, i sveštena lica, profesije. Šta je bio najveći problem kod većine njih? Imovina. Imovina, znači finansijsko to neko, da kažemo, ucenjivanje. Želja da se živi serija sa TV-a, a mogućnosti stvori mi, moraš da mi stvoriš. Španija. Tamo neko može. Da li bi se to desilo sa vama, to... Traženje života kao u seriji. Nego se desilo to da žena, eto sad, kad se porodi, dobija novčanu naknadu i to. I šta, od ovih para što je ona dobila za porođaj, to je sve otišlo na kafiće po gradu. Znači, nije kupila ni bukvalno ni čarape, ajde sebi, manje više nego detetu. I onda smo imali tog troška izdatka što je detetu se kupovalo stalo na hrana, dohrana. I to sam sve ja snosio, radeći, brinući. Je li ona radila posao? A ne, ona nikad, ja mislim, u životu nije radila, niti će raditi tako na životima. Ali ja sam mislio, eto, kako da kažem, ako neko nema uslove lepe, lep život, i ako mu to stvoriš i obezbediš, da će ono uživati u tome, ali ne. Ima ona pesma, kako ono ide, nemoj nikad skitnicu da ljubiš, jer... Ni sazeni put. Da, znači, uvek se taj vraća onom životu što je nekad imao. Kao što dođeš ti iz sela u grad, znači ti si to preneo svoje u drugu sredinu. Mislite, ne može neko da se promeni? Pa, bukvalno, kao što kažu, ajde, bit će bolje. Žene kao kažu, bit će bolje, promenit će se, ajde, zbog deteta trpim. Ne, to je glupost. Odlično je to pitanje. To je glupost. Samo treba utvrditi. To su bezveznarije. Ako želite nekoga za sebe, pa posle menjate njegove namere, navike, osobine, zašto odmah ne nađete tog drugog koji je po vašim merilima? Nemojte da ga menjate ovoga koga ste uzeli, izrodili decu i sada on nema te veštine, ta znanja. Pa on je takav bio i pre. Odmah nađi toga koji ti odgovara. Na početku. Tako. Gospođo Babić, vas sada pitam nešto kao ženu više nego kao advokata, ali eto, možete da pomešate to dvoje. Naprimjer, koliko je problematično to trpljenje zapravo? Odnosno, kažemo, žene često kažu, a i muškarci, moram da trpim.
Ali gde je ta granica trpljenja zapravo? Kad dođe do onoga revolta da se vrati to nešto? Ne mora biti samo fizičko, može biti i psihičko zlostavljanje. Mislim da nije dobro trpljenje nikako. U najmanjoj mogućoj meri da trpljenje nije dobro, jer dođe do kulminacije tog nezadovoljstva i to onda se odrazi na jedan potpuno, da kažem, pogrešan način za obe strane. Dakle, bitno je neko poštovanje, neki zajednički interes, kompromis. Ne možete vi nekoga da menjate ako taj ne želi sebe da promeni. Naravno da se isto ne ponašamo sa 20 godina, sa 30, sa 40. Sazrevamo. Pa onda da kažem, okolnosti života. Roditelj si, nisi roditelj, imaš ozbiljno zanimanje. Mislim, drugačije se ponašaš i menjaš sam sebe. Ne menjate neko drugi. Ali ako želiš da živiš život koji si živeo, onda prosto nisi za brak i za porodicu, nego ideš svoga posla. A ko je češće, na primjer, žrtva manipulacije? Muškarci ili žene? Šta hoću da vas pitam? Konkretno, dosta, mi imamo negde više još uvek patrijarhalno društvo i dosta se roditelji i sa ženine i sa muževljeve strane mešaju u te neke odnose. Ko je taj ko više podleže manipulaciji i prosto dovodi neke nove strane faktore, dakle, u brak i razdvajanje braka? Pa ja mislim da žene su sklonije manipulacijama, svakako u braku. I znam da je bilo i dosta lažnih krivičnih prijava od strane žena. Dakle, lažne krivične prijave posle žena predomisli ili je to zbog ljubomore ili da on izađe iz stana, da ona ostane u stanu ili neki drugi cilj. Ali vi ste, znate, u postupku, taj okrivljeni je u postupku i njemu se sudi za krivično delo nasilja u porodici. Posle, ako se žena predomisli ili povuče svoju izjavu, dođe do oslobađanja, ali vi ste opet zavedeni tamo u evidenciji MUP-a da ste bili prijavljeni za to krivično delo, iako niste osuđeni. Dakle, mislim, kad se uključi državni aparat u vaš problem, problem vaše porodice, to nije baš tako lako da kaže, evo sad sam ja htela njega da naučim pameti. Međutim, to se negde ostane zabeleženo i posle može da se odrazi na mnoge stvari. Na decu, kada upisuje akademiju policijsku, ne može da prođe. Zato što mu je otac imao u evidenciji policijskoj. Dakle, ne govorim u kaznenoj evidenciji. Znači, nije osuđen, ali je prijavljen za to delo. Je li vi to isto tako komentarišete, nešto ste rekli sada, negde se majke najviše mešaju, ali pazite, i žena ima majku i muškarac ima majku. Ako tašta reši da se oslobodi zeta koji po njenim merilima nije dovoljno dobar, ona će koristiti svaki mogući način, detalj, trenutak da usadi crv u mozak, iako ćerka nije samostalna. Znači, poziv za muškarce kad se žene da tašta bude bar 100 km daleko. A šta ćemo kad je obrnuto, s obzirom na to i muškarac da ima majku? Da li ona može to isto da uradi svoj sin i da dovede do toga da žena bude žrtva? Moja majka je žrtvovala svoj život za mene, za moju decu. Dobro, vi pričate na ličnom primjeru, ja pričam na globalnom nivou. I onda prenosim i na to. Saviju se, ćute, pa dobro ćuti, pa dobro, pa bit će bolje. Pa evo, ja ću to, pa ja ću, i onda majka napravi grešku. Ja ću da nadomestim to što ona neće, a treba. Imate dosta primjera. Zato što su nekada žene dosta trpjela zarad očuvanja porodica. Ali isto tako i... Ja sam poziv za miran razlaz. Ako ne možete da živite, dogovorite, nemoj da trpe deca. Švedski model lepo kaže. U gradu gde ste živjeli, živjet ćete i dalje zbog deteta. Ko neće da živi, neće vidjeti to dete i gotovo. Idemo dalje. Ali moramo da uzmemo nečiji model uspešan i da pratimo posle razvoda. Poveravanje deca uglavnom je pogrešno. Eto, neka me neko osudi. Ali dajmo da pratimo iz godinu u godinu šta je sa tom decom. Promašio sud, promašio centar. Šta se dešava? Jesu bolji đaci ili su gori đaci? Jesu se odali kriminalu ili nisu? Jesu na ulici ili nisu? Jesu sportisti ili nisu? Mi nemamo tu meru praćenja šta je sa odlukama. Ali odluke se te menjaju svakako. One mogu da se menjaju. I dosta smo govorili o tom finansijskom faktoru. Govorite uvek da je žena, zapravo muškarac, žrtva žene u tom nekom finansijskom smislu. A šta ćemo sa muškarcima koji su praktično ušli u te neke finansijske tokove, firme i tako dalje, zadužili se kod zelenaka? Da li su i oni njihove žrtve? I da li su vam se obraćali takvi? Ma to je strašno. To je državni problem. Mislim da država preko svojih organa, institucija, sistema, zna ko to radi i šta radi. Ma strašno. Ucene, pretnje, deci, ženi,
strašno da strašnije ne može da bude. Ali mi to pojedinačno... E kako možete takvim ljudima da pomognete uopšte? S obzirom na to da njima trebaju pare? Imali smo takve slučajeve. Taj lavirint u koji su oni ušli, oni moraju da reše kroz financije ili odlazak ministarstva unutrašnjih poslova. Pričao sam sa mnogim zamjenicima ministra u tom ministarstvu, sa načelnicima i tako dalje. Lepo ljudi kažu, to nije vaš posao. Vaš posao je da dođete da prijavite, a mi znamo šta ćemo. Ne da vi rešavate, ne mi kao organizacija da rešavamo. Prijavite, tu postoji sistem koji će ministarstvo unutrašnjih poslova, koji tvrdim da je najbolje ministarstvo u vladi Republike Srbije zadnjih 15 godina, a najgore ministarstvo pravosuđa i rada i socijalne politike. Centri za socijalni rad da se raspuste. Ničemu ne služe, primaju platu i samo huškaju stranke. A ne mire ih. Evo sad, i to ćemo da vidimo, to su sve apeli. I vapa, ja bih rekla. A mi sada idemo na sljedeći prilog. Kaže, Evropa, žene mogu biti također nasilnici. Istraživanje Univerziteta u Cirihu pokazalo je kako je u velikom porastu nasilje nad muškarcima u porodičnom okruženju, što je naročito došlo do izražaja tokom pandemije i nakon nje. Ovaj fenomen posebno je uočen među mladim parovima ispod 36 godina, ali se širi i na one drugih godišta. 8% muškaraca reklo je da ih je partnerka napadala i fizički, što je za 50% više nego što su pokazala istraživanja iz 2018. godine. Oni koji rade u sektoru koji se bavi nasiljem u porodici uviđaju da su, naročito tokom pandemije, očevi i bračni supružnici bili ti koji su tražili pomoć, jer nisu znali kome da se obrate s obzirom na sramotu koju su osjećali, jer je nešto takvo i dalje tabu tema u današnjem društvu u kome se žena smatra slabijim polom, te je nezamislivo da može da bude agresivna prema muškarcu. Ipak, muškarci trpe različite forme nasilja. Verbalno nasilje, proganjanje, fizičku agresiju. Po nekim istraživanjima, više od polovine ispitanika je trpelo guranje, grebanje, čupanje kose, bilo pogođeno teškim predmetima, udarima struje, doživelo da im se prsti priklešte vratima ili je doživelo seksualno nasilje. I Svetska zdravstvena organizacija je definisala porodično nasilje kao nasilje izvršeno nad partnerom, bez obzira na pol počinioca. Videli smo šta kažu neka evropska istraživanja. A gospodine Trifunoviću, kada uporedite Srbiju i Evropu, gde je situacija alarmantnija kada su žrtve muškarci? Ja bih prvo rekao sever Srbije i jug Srbije. Što južnije, to teže, to su... Tamo su suđenja, zna advokatica, na po pola sata, toliki broj razvoda, tolika ta netrpeljivost. Na jugu Srbije? Da, da. Na severu sve drugačije. U zapadnoj Srbiji? Pa ljudi se mirno sastanu sa porodicama i mirno se rastanu. Ja sam tamo zastupao... Čekajte, je li to do mentaliteta naroda? Do mentaliteta i do nemešanja. Gde god je fluktuacija ljudi sa više strana, gubi se moral, gubi se etika, gubi se taj deo da ja moram da se zapitam za svaku svoju odluku kako ću da je uradim. Ali pitanje je bilo malo drugačije. Dakle, pričali smo o tome kako je, znači za vreme pandemije, kaže da je bio veliki broj situacija, konkretno u istraživanju Cirihu rađeno, jako puno slučajeva gde su muškarci osjetili se kao žrtve nasilja u porodici. Zato što je bilo to ono zatvaranje i ta neka nervoza i tako dalje. Da li je to i u Srbiji bilo tako ili ne? Bilo je još dramatičnije jer su ljudi upućeni, bili zatvoreni, ko je imao neko dvorište, neku širu bašticu, imao je ventil za ispuštanje. U stanovima, pa mi smo imali problem u Beogradu, svakodnevno da se neko javi i da kaže šta, ali on ne može ni da izađe. Ali ja kažem, možeš u vešernicu, na terasu, negde. A susrešće se sa onim drugim koji izaš u vešernicu. I popričajte, odigrajte partiju šaha. I izjadajte se jedan drugom, pa i to rešenje. Evo čovjek iz Batočine, spomenuo sam ga danas, mi smo pričali i tako juče sam ga zvao da ga pitam kako je. Kaže, odlično, razgovor sa vama mi je pomogao. Kad sam došao, ja sam ženi to ispričao i mi smo se dogovorili kako ste nam vi rekli, šta ćete u sukob, šta ćete u sudske postupke, šta ćete sa decom, to je cela suština. Dalibore, vi ste imali sličan slučaj u koroni, je li tako? Pa da, to je bilo, eto, da se nazove ljubav iz doba korone. Ali šta je tu bilo specifično? Ja ništa nisam znao o toj osobi dok nisu neka dešavanja počela da se... Vi ste nju upoznali u 2020. To je komšinica preko puta, ona je živjela raskolačno, prodala stan, potrošila pare, volili su svi kad imaš para, kad nemaš, čao si. I ona je navikla tako raskolačno život da živi, a nema, što kaže, felera.
I šta? Znači, moraš da prema datoj situaciji da se prilagođavaš. Nema tu šta da izmišljaš ako nema. Ako ima, idemo, veselimo se, nema šta. Svako ima drugačiji život prema svom tempu i okolnosti. I šta? Tu je bilo, znači, u doba korone baš da... Znači, ona je 12... Mislim, se izbližili, ili tako? Dobro? 12 puta je ona odlazila. Rekao, nemoj, ostani tu, budi. 12 puta je ona odlazila. 12 puta su je hapsili, puštali, jer znaju ko je, šta, ajde, nemoj, ona je jadi, beda, razumeš, pustite, šta. I 13. put su je evidentirali. I ispostavilo se da je ona i pre mene imala uznemiravanje jednog momka, gde ga je zvala, urnisala, šta, i morala da ide u policijsku stanicu zbog toga. Kao što je mene prijavila. Pa sam ja tad završio tako. I šta, znači, to ponašanje ide kad naumi nešto, ma kakvi. Pa reko, nemoj čoveče, šta ti je, takvo je stanje. Ne, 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 ne. Znači, ništa tu ne važi da bombe padaju, to će da uradi svoje. Pa ne možeš tako da radiš. Ne možeš tako se ponašaš. Znači, moraš da imaš obzira prema nekome kad si s nekim. I vi ste sve to znali i opet... Ne, ne, nije, nego se to saznalo. Znači, pa mene to ne zna. Mislim, ti kakav si, šta si radio, to mene zanima. Nego kakav si čovek da se pokazuješ trenutno, to je važeće. Svi smo mi radili nekad nešto što ne treba i što treba i to, ali ne možeš ti živeti sa 40 godina kao sa 20. Jel, Dalibore, da li ona vas sada zove da pita da, kako je da, dete? Da, da, ona, evo, kad je bilo to viđanje, ja sa detetom kući, već je bilo, prošlo je 2 sata toga, i ona nikako da se odlepi, što kaže da ide na svoju stranu. Znači, ja dođem kući i dete već sam legao da spava, ja zvoni, neko lupa u dvere. Reku, šta je? Kaže, e, donela sam maramice, kao. Pa reko, dobro, i šta sad? A, znači, tako ti mene ne voliš. Pa nema šta, razumeš, to je tako. Ona hoće da uđe, da bude, jer nema gde, nema šta. Znači, a što si dozvolila sebi da to izgubiš? I onda sam primoran bio i više puta da ja prijavim nju, da udara na vrata, jer je sudska presuda je viđanje deteta. Ili ona ima sada gde da živi ili... Pa, eto, živi kod neke drugarice, tako što je živjela i ranije, i to tako, eto, biva. Mislim, ja da imam stan, da imam kuću, ja bi otišao da živim, ne bi živeo u, što kaže, u podrumu, kao, znaš. Ali to su zajedničke prostorije, to je adaptacija. Tu nema kapi vlage i mrva pukotine. A ja sam rođen, znači, to je bilo užas, šta, moji sveti nisu nešto slagali, mama je uvek kao, e, ajde da kupimo plac, da zidamo kuću, kako ovi oni... Kad se nema, ne možeš da fantaziraš. Ne možeš ti da stvoriš. Gospođo Totić, videli smo u prethodnom prilogu da se u Evropi i tekako govori o muškarcima, žrtvama. Gde je zakazalo kod nas? Zašto se kod nas o tome ne govori? Zašto mi kaskamo? I da li kaskamo? Verujte da ne znam. Još uvek ponovo se vratilo ono vreme od početku moga rada. Ponovo su muškarci degradirani, ponovo se muškarci ćuškaju u treći, osmi plan. Žene su zaštićene ko beli medvedi. Ali, izvinite što vas prekidam, mi smo ovde baš gde sedi Dalibor imali situaciju da je sedela jedna žena iz Jagodine, zapravo iz Leskovca, ali udata u Jagodini, kojoj je Centar za socijalno oduzeo dete, iako je ona vaspitačica, i baš je jednu tešku priču ispričala i baš onako smo svi pomislili da li je moguće da jedna majka ne može da ostvari svoje pravo da odgaja svoje dete. A kad kažete onda da su zaštićeni ko beli medvedi, nama prosto bude neobično. Dokle god ova država dozvoljava da Centri za socijalni rad budu pod država, odnosno država u državi, da rade šta oni hoće, da im niko ništa ne može. Ali može i tekako, dolaze do preispitivanja odluka. Imali smo slučaj, ako se sećate, gospođe Landeke, Ane Landeke, i gde je njen suprug oteo decu i Centar za socijalni rad, znači je to zakazao i ona je došla do preispitivanja rada, znate. To je bila ona. Ali jedna obična žena, jedna obična majka,
jedan slučaj kao mislila sam na običnu ženu da nije poznata, da nema toliko para, da nema mogućnosti da radi ono što mogu drugi, ona ne može da prođe. Centri za socijalni rad, kao što sam rekla, su institucija jako davno koju treba zakonom zabraniti. Dobro, to sad... Jer, vidite, znate, kad bi bili ipak zabranjeni centri za socijalni rad... Ne bi se osetilo, ali vidite, oni da ne postoje, ne bi se osetilo u društvu, jer oni su samo rušilački, remetilački faktor. Ja ne znam, evo šta kaže advokat, s obzirom na to da vi dobijate informacije od centra za socijalni rad, ja mislim da su vam te informacije svakako dragocene, jer pravosuđe ne bi moglo da funkcioniše bez toga. Ja isto se slažem sa mojim sagovornicima da su oni najslabija karika ovog društva. Ali svakako da treba da se možda popravi njihov rad. Koje presudi su jedino oni validni? Da, nisu jedino oni validni. Postoji veštačenje, komisija veštaka, instituta za medicinu, institut za Lazara Zarevića. Tako je dobro. Imate komisiju veštaka koja, da kažemo, nalazi mišljenje daje u sudskom postupku ako stranke nisu zadovoljne mišljenjem Centra za socijalni rad. Pa onda opet može da bude i dopunsko veštačenje, pa onda veštačenje druge ustanove. Mislim, može, ali to sve košta, to sve iziskuje financije. Tako je, tako je. Slavka, nastavit ćemo razgovor, a sada ćemo pogledati još jedan prilog, a to je doktor Andreja Vlasić govori o muškarcima žrtvama. SMS, pošto smo prekinuli gospođa Slavka, htela da pitam da li se možda 2024. donala možda manje tužbi muškaraca da su žrtva nasilja? Ili se to nekako možda povećava ovo moderno? Ja mislim da se povećava. Mislim da se povećava, da se muškarci oslobađaju te stege tog balkanskog mentaliteta, da je sramota prijaviti, da vide ukoliko oni ne prijave nasilje, verovatno će oni da budu prijavljeni kao nasilnici i onda negde izlaze sa tom svojom istinom. Ono što sam rekla na početku, da je bitno da sebi priznaju da se nasilje nad njima vrši, pa tek onda da odu negde drugi da to prijave. Znači, prvo da sebi priznaju da je to zaista nasilje, da to nije neko normalno ili uobičajeno ponašanje partnera prema njima. Dakle, ono što smo sve vreme govorili, da su žene više, da kažem, nasilnici, više vrše to psihičko nasilje, a muškarci više fizičko. Da shvate da to što se njima dešava, da to nije prikladno, da ih to povređuje i da onda prijave taj vid nasilja. Često se dešava, Slavka, da možda devojke iz ljubomore naprave neku materijalnu štetu na kolima, u stanu itd. Šta tad muškarci treba da urade? Ja primećujem da to muškarci uvek nekako oproste, kao ja sam kriva, ona je to uradila zato što sam ja to i to uradio njoj. Ali svakako, ako je oštećenje neko, da kaže, materijalno, to je sve za podnošenje privatne krivične prijave. Oštećenje tuđe stvari. Gospodin Trifunović, ja ću vama da postavim jedno pitanje koje možda nije u skladu baš sa onim što vi radite, ali baš zbog toga i hoću. Dakle, šta biste poručili muškarcima nasilnicima? Društvo mora da brine o njima. Ako su dokazani nasilnici, mora da se hospitalizuju ili leče na dobrovoljni rad ili kao u Švedskoj, da svakoga dana uplaćuje po 5 dinara, ali pešačka zona odavde mora pešaka da stigne do 3 sata tamo, da korača, da razmišlja u tom periodu. Nema pravo niko nikoga i rodite da živi od svom detetu, pa nema pravo da ga ničime... A da li nasilje rađa nasilje? Da li se nasilnik postaje prosto kroz detinjstvo i tako dalje ili prosto to nešto što klikne? Treba pričati o deci iz razvedenih brakova. To je strašan problem jer oni žive, pate zbog toga. Nastavak i jedan ciklus toga. Ali to sve možemo da rešimo kroz tu neku priču i ako nećemo da živimo više zajedno. Iz ko zna kojih razloga, lep je bio komentar, promenili su se uslovi života, godine života, želje u životu su se promenile. Ja sam stari 15 godina od partnerke, pa moji motivi života su manji, njeni su veći. Ali ako pričamo i ne možemo zajedno, nemoj da trpi i porodica, tu se raspadaju i kumstva, i prijatelji, i rođaci. Sve to može lepo. Evo, taj moj poziv, kažem, ajmo da dođu tu još neke nevladine organizacije koje se bave sad sa pravama žena.
pa nećemo da se poubijamo, nego ćemo da pričamo, pa ima toga, da tražimo rešenja. Ali svi zajednički, mirnim tonom, razgovorom. Da li imate vi neki, ovako da kažemo, zaključak na čitav vaš slučaj i šta biste prosto apelovali, na koji način biste apelovali na javnost kada je vaš slučaj u pitanju i prosto na sve muškarce? Pa ništa, svak treba da drži do... Ukoliko se nađu u sličnoj situaciji kao vi? Pa ja sam samo imao tu sreću što je, eto ti, supruga bila takva, jer sigurno mi ne bi dete pripalo, znači ja imam i prijatelje koji su i mućni i sve to, dete pripalo majci. Znači, dete po de facto pripada majci. Ali šta, ako ti data neka odgovornost, znači ti se založi za to, pridaj se, znači ti nemaš... kako da kažem, znači nemaš drugo ništa od onoga što je najbitnije. A najbitnije je da to malo biće što manje pati. Znači ja sam isto dete razvedenih roditelja i kad su se moji svađa, ja kažem, jao, dolazi, sad će biti svađa, ne moram da učim. Mene je mama da je govorila, nemoj učiti, ja bi imao sve petice. Znači ne možeš ono, uči, to radi. Tako se ne vaspitavaju deca. Misle da se ne vrši pritisak, je li tako? Tačno, to nikako. Gospođa Totić, vi ste hteli da dodate još nešto na to sve? Ja sam htela da dodam. Ja obično mislim da bi, i tako sam savjetovala u vreme kad sam mogla da se pojavljujem na sudu, sam pitala nasilnike, a i kasnije, ko je ispred tebe žena? Tu si ženu voleo. Nema veze da li si je voleo, da li nisi, šta ti je uradila. Ajde za promjenu. Izađi na ulicu. Zaustavi nekoga koji je dva puta širi i duži od tebe, jači, pa njega izudare. Probaj njega da izudaraš. Da vidiš kako će da to izgleda. Šta će da se desi. Kaže, dobit ću batine. Jel? Dobit ćeš batine. E tako i ona dobija batine od tebe. A ti, ako si muškarac, izvoli bi se sa nekim jačim, a ne sa slabijim od sebe. Jer ne mogu, evo 24 godine vodim ovo udruženje, 24 godine nisam mogla da nađem odgovor na pitanje šta se desi u ljudima, u partnerima, kad se razvedu, da se razvedu i od dece, da postanu nasilnici i da naprave pakao od života jedan drugome. Pa do juče si bilo porodica, išao si po rodbini, kupovao si detetu šta mu treba, voleo si se, mazili ste se, spavali ste zajedno. Kroz nedelju dana vadite oči jedan drugome. Šta je to bilo pre toga? Ko je tu lud? Tako je. I negde advokat, ovako da vidimo sa vaše tačke gledišta, kako bismo negde savjetovali muškarce i one koje vrše nasilje, a i one koje su žrtve nasilja? Prvo rekla da po meni muškarac nije muškarac koji može da digne ruku na ženu. Dakle, koji god da je motiv, postoji ono što je rekao gospodin Trifunović, dijalog, taj neki konstruktivan razgovor među partnerima o problemima koji postoje između njih i na koji način mogu da se reše, ako mogu, ako ne mogu da se na ljudski način raziđu. Ipak je tu verovatno postojala i neka ljubav pre toga. Ali muškarci mogu biti žrtve i ovih svih drugih prevara što smo već pominjali. Pa da kažem, prevara sama po sebi to je razlog da se od nekoga raziđete, da prekinete, ali da budete u normalnom odnosu. To svakako može, iako je postojala i prevara i neko je našao novog partnera. Hvala vam puno na ovoj diskusiji. Zaista mislim da je bila i poučna. Novu smo temu otvorili. Ovo bi bilo sve za danas.